ti Srbin ili Francus? Ja sam Srbin. On je isto rekao da je Srbin, tako da... To je to. Nema tu dileme uopšte. Hoće Luka na Luku da udari. Pomislio da propustim turnir zato što je Partizan igrao važnu utakmicu To je, u vidiš. Beogradu i da znam da bi bio na i da bi dao sve od sebe na tribinama. 7 srećni broj, to je to, tu sam može. I on izvuče sedmicu, puf, ja prvi upadnem i na kraju odigram polufinale. Mija Frankitić pita kada ide dubl sa Novakom? Dobra priča. Nole, kad god doći. Nole, čuo si. Ja čekam. Teško je reći da sam propustio neki Grand Slam, da ne gledam Noleta i svaki meč. Novak mi je idol i to su bile, mislim, to su i suze, pa to su bili to kad je on osvajao, to ja sam plakao, to je kao da mi je brat rođeni. Tu su zvali tu ligu Liga Srba. Zato što svi su naši bili. Mnogo nas je bilo, stvarno to je bilo, mislim, stvarno ne možete da verujete. Nikad skoro nisam ni imao, znači skoro nikada, i otim to kad sam bio na Roland Garrosu tih par meseci gde sam ja imao to sve besplatno. Da. Ali čak i posle sam morao da plaćam. Naravno, Ivan, znači izvanredan čovjek, nema šta. Prošli smo sve i svašta zajedno. Ovaj igrač ima tetovažu teniske loptice sa krilima. Ko ima tetovažu teniske loptice sa krilima? A ne, ovo je baš Dobro, ovo je baš u mesu. Poštovani gledalci, dobrodošli u 70. epizodu Reketiranja podcasta. Pre nego što krenemo sa epizodom, želim da u svoje ime, a i u ime cijele ekipe Reketiranja, izrazim saučešće porodici Tatjane Čmenice koja je poginula pre nekoliko dana u saobraćajnoj nesreći na putu ka Novom Sadu. Tatjana je bila gošća jedne naše epizode, odnosno primila nas je kod nje tamo gde je radila i gde je trenirala i nadomak mesta gde je živela. Bila je jedna od prvih naših gošći, odnosno mi smo bili njeni gosti. Tu epizodu imate da pogledate na našem kanalu i može dosta dobro da vam oslika kakva je bila Taša, kako su je svi zvali i koliko je voljela taj svoj život koji je imala nakon karijere i nakon toga što je bila u Fed Kupu i bili smo joj zahvalni što nam je učinila da bude naša gošća i svi smo naravno bili neverovatno žalošćeni kada smo čuli za te tužne vesti. Što se tiče, imate naravno na sajtu naše Reketiranja ako nekoga zanima o tome ko je ona bila, ako nije upućeno ko je bila, šta je radila i zašto je ona bila značajna za srpski tenis, a svakako jeste bila značajna za srpski tenis. Si zadovoljna svojom karijerom? 72. na svetu, ko ne zna, je li tako? Pa je, 9 ITF titula, ukupno. Pa je, znaš šta, mislim, jesam, ali s ove, tad nisam verovala, ali sa ove tačke gledišta verujem da sam mogla mnogo, nego tad uopšte nisam dobacila da ja mogu da igram. Recimo, tata moj priča 5 jezika i on je više putovao sa mnom zato što je to tako mogu da su se javili sponzori, neki menadžeri i ovo i ono i to, a mama je više onako, i ona je morala i sa sestrom, imam 5 godina mlađu sestru, pa ostajala tu s njom. I onda je njemu tako i pilići, bolitijeri prišli i ona možda bude u 10. Onda on mene, ne opet iz ambicije, ali on imao čovjek i svoj posao i sve, nego prosto ti je žao kad znaš da ti dete ima šansu, a ne luda glava da ni pre, eto, 2-3 nedelje sam imala neki porodični ručak i rekao, tata, sad ću da ti pokažem nešto što sam, kad sam spremala, našla neki ovako papir koji sam prvo histerično pocepala, pa sam onda lepila selotipom, gde mi je napisao, sine moj lepi, posle drugog ili ne znam, bezveznog poraza, moram da ti kažem da ti je glava puna gluposti, bla, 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 i tako nešto. I rekao, zvio, a meni suze krenula mi se već, kažem, i on se borio, ali mislim, borio da mi pomogne da ja shvatim da ja ćeš ti s 15-16 godina se držati, ja prekinula da igram tenis, sam imala 20, kad sad već, mislim, hoću kažem, 20-21 sam prekinula zbog povrede, a i tad mi je poginuo trener, pa to je sve se... Nije bilo moje, ja neću više da igram, nego jednostavno splet okolnosti, ali to ono, što bi se reklo, kad
nešto krene nizbrdo, to ne može se zaustaviti. Preskočiš 2-3 turnira, više nisi 100, ti sad 150, pa si odjednom nisi odbranio bodove, pa si 300, pa tu nema pa ti moraš da imaš mašineriju i ti da budeš i da imaš iza sebe da ponovo se vratiš. To je taj povratak i uvek najteži i retko ko uspe, svaka čast ko uspe da se vrati. Tako da nije to bila moja odluka kao vid budale prestala da igra u 20, nego eto splet nekih nesretnih okolnosti u tom momentu. Tako da, mislim, na neki način, pitao si me, mi je žao, s ove tačke mi je žao što možda nisam iskoristila tu šansu mnogo više nego, ali da su tad su bile i sankcije, znači meni da odem do Pariza treba 3 dana, mislim, sednem u Putnikov autobus u autobus ispred hotela Putnik uveče u 11, stignem u 5 na aerodrom, u nekim plastičnim stolicama čekam do 5 popodne dok nemam Budimpešta Pariz, pa taksi do hotela, izlomim se za nešto što je sad buće, odeš od aerodroma i stigao si za 2 sata, mislim, sve je nekako tako, nije mi išlo na ruku, ali dobro, ne mogu da kažem da sam nezadovoljna, ne mogu da kažem da sad sam nezadovoljna svojim životom. Pa da li si razmišljala u nekom trenutku da se vratiš, da probaš da se vratiš? Pa jesam u jednom momentu, da, ali opet sam ja tad morala da imam trenera koji i da veruje u mene. Drugo, onda je bilo ja sam imala besplatno u John Newcomb tenis kampu u Americi. Ali ti kampovi, ljudi se stalno varaju i misle, to ja posjeću dete u kamp i to je super. Ti si tamo jedan od. Ti si jedan od. Ako nisi Venus ili Serena Williams, znači ti tamo će da dođe ovi treba good job, wow, nice, ili u vamos, neće sad da ti se posveti da si ti držao rekit ovako ili zamah ili ranije, ili neće tobom da se bavi, osim ako nemaš neki poseban tretman ili da ne platiš posebno nekog trenera tamo. Jeste, taj Oven radio kao nešto prepodne sa mnom, ali znači ja sam tamo imala uslove tipa 1.000.000 sparing partnera, 1.000.000 loptica, 1.000.000 terena, ali ti jednostavno moraš da imaš nekog ko... A opet ja s onom mojom glavom, kad igraš sa 3., 5. i 10. i kad učestvuješ na Grand Slamovima, tebi treba neki ovde trener koji će da bude za tebe autoritet. A onda kad on tebi dođe i kaže ovako, znaš kako to rade veliki igrači, pošto to gleda na TV-u, ja više nisam sigurna samo u sebe, mislim, ne znam šta mi se dešava, otkud ja ovde. Prvo, to nije moj mozak u to vreme mogu da sažvaće, jer ja nisam psihološki bila pripremljena za te rezultate koje sam postizala. Onda je šon kad mi tu neku nesigurnost, nemam taj onaj oslonac, tako da ne znam, nisam imala nekako celu ekipu i mašineriju za sebe koja će mnogo da mi nekako izdigne i da mi pomogne u tome, nego sam morala ja. A očito nisam bila sposobna i nisam mogla, tako da mi nije taj povratak uspeo. A koja je omiljena uspomena iz te karijere? Imaš li nešto da pamtiš baš, eto, meč, situaciju, bilo šta? Pa nemam nešto posebno, to isto kao kad me pitaju koji ti je grad najomiljeniji, desi na meni to sve bilo isto. Prvo što kada odeš na turnir nemaš ni vremena da razgledaš to hotel, teren, došao si danas, fokusiran si na meč, izgubiš, nije ti više ni do čega odmah gledaš da se tutnjaš odmah. Ja ne znam da je neko ostao, odmah gleda, ako je danas izgubio u 3 popodne, već gledali mu 5 avion. Mislim, to je samo da se skloniš sa lica mesta. Da je najjeftinija karta, to je najbitnije. Da. Ali, recimo, pošto sam tada igrala ligu isto u Nemačkoj, te njihove lige su bile dobre, regionalno, čak i Štefi Graf je ono vreme igrala tu njihovu Bundesligu. Naš klub je trebao da uđe u Bundesligu. Ja sam igrala tu prvu tablu i bili smo na nekom gostovanju i igrala sam opet sa to Sabinom Ha, koja je kod njih bila posle Štefi, pa bila Anke Huber, ona je bila 3. igrača i ja nju pobedim tada i to je bio odlučujući meč. Onda su me mislim, možda mi je to, ne kažem nego mi je, taj moment, jer tenis je individualni sport, sam tuguješ, sam se raduješ, a ovo je to kad igraš za reprezentaciju ili kad igraš za klub, to je mnogo više emocije ima, jer faktički ne držiš samo svoj život u ruci, nego i tu i nekako više emocija dobiješ iz rana. Oni su mene uzeli ovako, nosili, ubacili su me u Rajnu, onako svi su skočili u Rajnu i to je bio u reci smo onako.
Tako da sam tad neku tu emociju, ja smo ušli u tu Bundesligu, što je za njih i za taj klub bilo ono wow, jer u Nemačkoj to oni su, i ne znam, mislim, svi ti turniri gde sam imala priliku, eto u Rimu, u Rimi sam dobila prvo kolo, drugo sam imala sa Conchito Martinez, mislim, ona je tad bila možda druga ili treća. Tako da svi ti gde sam igrala sa tim prvih 10 su za mene onako ostavili trag, jer je to nešto što nisam mogla ni da sanjam ono vreme. Kažem, drugačije je moj pristup bio nego sad nekom ko kreće ili ko gradi karijeru. Taj ide možda već spreman, idemo ovu da pobedim. Ja sam bila imala sam mnogo veći respekt prema tim igračicama nego sadašnje. Mada opet ove nove generacije nemaju respekt nikad prema kome. To opet od trenera do nastavnika i tako da Selektorka Fed Kupa u 3 navrata, je li tako? U 2. Prvi 2005. 6. čini mi se i onda posle... A to je bilo... To je bio prvi put. Ne, i onda je 14. 16. 16. si podnela ostavku. Pa ne, to je bio cug, taj drugi je bio cugom. To je bilo prvo sam ostavku podnela 2006. zato što sam tad već ostala u drugom stanju, pa zbog Aleksi i svega i da. Pa onda taj drugi put, tad sam bila i do pre 2 godine. Nije bila neka ostavka 2016? Mislim, ja da se sećam, ne. Ček da izgubimo. Možda sam nešto nebitno. Svako je bilo to od 2014. do sada, 2021. Jesi više uživala kao selektorka ili kao tenisirka? Pa kao tenisirka. Kao tenisirka? Da. Kao tenisirka. Tu si sam svoj i šta uradiš ti snosiš i posljedice za sebe i nikog ne odgovaraš. Sam, mislim, ovde je ipak dosta stresno i mnogo je teže gledati sa strane kad ne možeš ništa da učiniš. Drugo, to sve treba ispojiti, to sve treba ući u druge mozgove, svakom prići na poseban način i tako dalje, i tako dalje. Tako da ne kažem, super je to iskustvo i mislim da mi je to trebalo u životu. Mislim, i bio si igrač, pa bio si selektor, sve, mislim, nešto što bi svako valjda voleo da doživi, ali je komotnije, ajde kažem, ne mogu reći uživanje, ne znam, ali je nekako komotnije kad si sam svoj. Mislim, ja prvi put kad sam se upoznala svojim suprugom i kad smo tako krenuli nešto da, i ne pričamo, nego kad smo počeli da živimo zajedno, pa sad za neke njegove stvari, pa šta, on je mene, ti si sociološki invalid, to mi je rekao. Tako je, ti si sociološki invalid. Ti si ceo život soler, sam, svoj i ti nemaš osjećaj ni za sistem, ni za ovo, ni da ono što ti je na umu, to ti je na drum, ti ideš i šta. Tako da, a ipak kad si selektor, ti moraš, nije to samo tenisko znanje, to je i pedagogija, psihologija i svakom i da li se uplaši, da li se nije uplašio i da li je nervozan, da li nije nervozan, međuljudski odnosi uopšte, ne samo među igračima, nego cijelim timom, mada sam ja imala super tim i moj tadašnji, mislim, trener Nikola Ćirić, koji, mislim, pošto sam ja svoj tim, ajde kažem, sklapala, birala, i Duja, fizioterapeut i cela ta ekipa mi je bila meni desna ruka i ja uvek na tim govorima sam rekla da nije njih, ne bi ni mi imali rezultate. Smatram da su mi uvek imali rezultate. Mi nikad nismo podbacili. Mi smo uvek pobedili ekipu koja je malo lošija, ista i malo jača. I gubili smo samo ekstremno koliko su jači, gde smo mi lupam 150, a one imaju 5, 10, 15 i 20, što je, mislim, ne... Šta da radiš? Mislim, to bi bilo ali smo pobeđivali i mnogo bolje od nas. I uvek smo prolazili te grupe i uvek smo ulazili u te neke play-off i tako. Tako da, meni su oni dosta pomogli kao tim i što na terenu i izvan terena, tako da ja i ovom prilikom uvek želim da ih se zahvalim što su u tom periodu bili uz mene i tako, ali kažem da je lakše kad si sam i kad odgovaraš sam za sebe. A mimo toga, evo nas u 70. epizodi Reketiranja podcasta. Sobija nema, Sobi ima
Ćemo da ga vređamo ili nećemo da ga vređamo? Sobi ima deblju verziju koja će ga odmijeniti, ali nećemo nećemo, znamo koliko voli, koliko je krvi prolio za vaš kos. Tako je, dobro, ajde, nećemo. Daćemo mu jedan minus. Kao doping kada ti juri, brate. Oblačić. Dobrodošli u 70. epizodu. Moje ime je Luka Nikolić, pored mene nije Miodrag Dimitrijević, nego Miloš Bećagović, a naš gost je, mogu da kažem srpsko-francuski teniser. Ili da kažem francuski teniser. Ili da kažem srpski teniser. Ne, može. Tako god. Luka Pavlović, imenjače, dobrodošao. Bolje znaš. Evo ovako, jednom je bio jedan, mislim nije francuska pozadina, ali je nemačka, Marko Topo je bio gost. Ja sam njega prvo što sam ga pitao, jesi ti Srbin ili Nemac? Sad ću tebe da pitam, jesi ti Srbin ili Francus? Ja sam Srbin. On je isto rekao da je Srbin, tako da... To je to. Nema tu dileme uopšte. Hoće Luka na Luku da udari. Odmah to rašiti. Odmah da se... Ne, a to je glavno pitanje, kad vidiš nekog tenisera koji nije, ne znaš ga jer tek se probije, jer vamo tamo da se svi pitaju, čekaj, ko je dakle, šta tamo. Sad ono što znamo o tebi je da si ti rođen u Francuskoj. To je piše na internetu i manje više ništa ne znam. Tako da, ajde malo nas predstavite pre svega našim gledalcima. Prvo hvala da vam se zahvalim na pozivu i baš mi je čast da budem tu sa vama. Dosta pratim sve što radite i to i baš mi je zanimljivo i to sve na tim društvenim mrežama. Tako da hvala još jednom. Hvala tebi. Hvala tebi. Moj ime je Luka Pavlović, 25 godina, rođen u Francuskoj, Srbin. Ovo čisto Luki da potvrdiš. Da, čisto potvrda, ako nikad nije to. Eto, mislim, rođen tamo, živim ovde sad. Zbog tenisa, naravno, došao ovde. Šta drugo reći, slobodno. Došao si iz Rotterdama. Ajde da kažem, mi ti moramo čestitati na prvom ATP, glavnom žrebu. Rotterdam je 500-tica, ušao si u glavni žreb. Ajde malo nam opiši kako se ti osjećaš povodom pa da kažemo lijepog niza u Holandiji. Pa, mislim, generalno stvarno dobro iskustvo. Ja sam bio čisto upisao neki challenger i pored toga i kao, teško će se upasti top 500-ka, mislim. Realno, mislim da nema šanse toku godine generalno sa tim rangom, da kažemo sada bio je tad 220, da se uđe uopšte u kvalifikacijama. Ali nekako sam verovao jer sam bio blizu kao alternativa i ja rekao, ajde možda i stvarno i bude. I već sam u glavi krenuo da se pripremam. Na kraju upao, sve super, otišao tamo, prošao ta 2 kola kvala, baš lepo iskustvo i biti tamo u tom društvu, da kažemo, tih igrača većih i to viđamo generalno na Grand Slamovima, ali sve to neko veći, tu mnogo ljudi ima i to ovdje su baš onako manji žreb, tu smo svi onako manje nekako, bliži smo. Tako da baš lepo iskustvo, eto, za malo i ta prva pobjeda u glavnom žrebu, tako da stvarno lepo iskustvo, nemam šta, nadam se da će ih biti još. Ne te motiviše to kao sad si ušao i sad si u fazonu, sad znaš, ostvarili si to, ali mislim, to je ona stara priča, ti si u tenisu stalno gubitnik, jer ti i kad pobediš i kad vežeš neke pobjede, ti si izgubio, na kraju ćeš izgubiti u većini, 90% godine, kao i većina tenisera, jer da bi bio pobednik moraš da osvojiš titulu, kao da bi bio taj pobednik. Jel te motiviše u fazonu, ok, sad sam ušao, sad sam ovdje, hoću da budem ovdje mi je lepo, neću da budem da moram da igram, ne bože, futures neki, dobro, ne baš, ali znaš kao. Prošle godine, da, prošle godine nisam igrao futures, konačno sam, da kažemo, prevazišao taj deo, eto da kažemo, pre 1.5 godina sam još bio na futuresima i stvarno je ovo ogromna razlika i naravno motiviše me i daje dosta samopouzdanja posle takvih turnira za buduće turnire. Tako da, naravno, jednostavno, mislim, treba ispratiti to i godišnje, treba odigrati, treba probati te 250-cice, 500 da se čovjek upiše, da isprati, nikad se ne zna, može se uđe, može se i napravi rezultat, mislim.
videli smo... Vaše Roy je, na primjer, alternativa bio. Šta reći, i to priča koja je bila iza toga, da on nije uopšte ni hteo, na kraju ne znam ko je rekao da li veruje u njega da može i to, na kraju otišao i eto što se desilo. Tako da, stvarno nikad se ne zna i treba probati. Tako da svakako dobro iskustvo, nadam se stvarno da će ih biti još i naravno diže samopouzdanje za buduće, tako da... Izbacio si Hamada u kvalifikacijama. Kako si smeo to da uradiš? Kako si to, zašto si to uradio? Zašto si to uradio? Ako pratiš reketiranje, značiš da je on fan favorite. Da, mi Hamada jako volimo. Nećemo ti zamiriti. Na kraju se ispostavilo da si, eto, to je tvoja prva, je li tako, pobjeda u top 100 igrača, ali tako i nije? Nije, ali je druga. Koliko je prva bio? Prva je bila prošle godine Echeverry na Challengeru 125 u Nemačkoj. Je bila šljaka? Šljaka, da. Prvo kolo, šljaka, malo sporija to nešto klizavo bilo, ali neko sam uspeo izvuku iz sebe baš. Bio sam u dobrom ritmu tad baš. To je vrhunski. Tad ti imao reking karijere, otprilike, tako? Jeste tad, to je bio nešto 189, tako nešto. Dobro, bitno je taj ranking, tu gdje si ti trenutno je dosta bitno zbog kvala. Mislim, jeste. Padneš malo... Jeste, to je naročito zbog Grand Slamova. To je vrlo bitno. Ma čak i Challengeri, mislim, dešava se i ove 125-ice i to. Na kraju moram, ne znam, sa rankingom 200 da igram kvale. Da. To je stvarno neverovatno. Ali jednostavno, manjak turnira u tom trenutku, tako se spoji, svi se upišu, na kraju možeš da igraš kvale, mislim, nema tu šta. Da. Mislim, što nije loše uopšte za mečeve, ali opet sa druge strane ponekad i umorite i doble jaki mečevi odmah i to treba izdržati. Pa da, pa mi smo imali smo baš i Hamada, imali smo i Olgu, koje smo pratili pred par godina i koji su bili tada kao ajde sad samo da probiju tu barijeru da ne igraju više kvale, ali su konstantno igrali kvale, su bili 100 i neki oboje u tom trenutku i onda oboje kada pričaš i s jednim i s drugim kažu čekaj samo te kvale više da ne moram da igram, da mogu da igram glavne žeboje. Baš se vidi, a sad su oboje pali toliko da će morati da igraju kvale. To stvari pratite na svakom nivou, bilo kom nivou, da li Futurese ili Challengere, pa Masterse, pa ovo na kraju krajeva... 50. mesto je otprilike neki sweet spot da ne moraš da igraš kvalifikacije ni za šta. Čak da mislim da ako 50. mesta... Da, tako možeš i Masters da igraš glavni... I Monte Carlo i koji još sa najmanjim žebom, mislim da upadaš sa 45 i 50, tako da... Tu si jedino 100% siguran za sve turnire, sve ostalo, da, ove kvalifikacije za nešto. Opet jedno opšte mesto pitanje, ali to je za široke narodne mase. Reći ćemo da ti je Novak Đoković idol, je li tako? Naravno. Pa se ne dovodi se u pitanje. Ali ti na koga se ugledaš sem njega, da li ima neko prema kome gradiš igru, ili si gradio kada si bio manji, da li je to baš on i zašto, ako nije ili ako imaš nekoga i... Pa, ajde da kažemo i da i ne, u smislu da generalno samo pratimo Noleta. Mislim, ne znam, teško je reći da sam propustio neki Grand Slam, da ne gledam Noleta i svaki meč i sve to, mislim, od kad sam, ne znam, mali i to. Od kad znaš za sebe. Od kad znam za sebe i to sve. Što se tiče i ovih motivacionih, da kažemo, nekih poruka njegovih i slušao sam i dosta njegovih podcasta isto i to, intervju i tako to. Sa te strane, nema šta, ja bi da, sve što on kaže, mislim da je to dobro i to, mislim, uvijek treba razmisliti, ali ugledao bi se na njega. Sad, ima i jedan igrač koji generalno volim po stilu igre, koji po meni liči na mene, ne po stilu igre, nego jednostavno po tim nekim, po tehnici malo i to, a to je Zverev. Onako veliki zamah na forehandu. Teo sam da kažem Zverev, ali sad mi niko neće verovati. Ravan backhand i to sve, ajde to u tom nekom smislu, malo gledam kako on to radi, ta isto serva dobra i to. Po tom pitanju, znači ako bi izdvojio jednog igrača, to bi bio Zverev. Samo mentalitet. To ne. Ne to. To ne, ali to već to je stvar, to je moja stvar sad kako se ja ponašam na terenu i kako ja vežbam to, ali realno da kažemo Novak mi je idol i to su bile, mislim,
to su i suze, pa to su bili to kad je on osvajao, to ja sam plakao, to je kao da mi je ono brat rođeni. To je eto taj feeling neki. Pazi, to je najveća potvrda da si Srbin, znači po tome se meri najviše. Tako je, nikad nisam plakao za Francuza. To je nevjerovatno. Luka, ti si samo još jedan od naših, ajde da kažem, naših sportista. Ja ću da te svojatam sad, znači to je sad naše, to je gotovo. Samo si još jedan u nizu ljudi koji kada priča o Novaku, priča sa toliko emocija i neke svojtljivosti, kao što je Mitrović, Mitrov Gol priča da bi se pobio za Novaka, recimo. I svi ti ljudi koji smatraju Novaka nekako osjećaju ga kao brata i nekoga ko nas najbolje moguće predstavlja u svijetu. Jesi ti imao prilike nekad da pričaš sa njim ili na bilo koji način da posmatraš njegov trening i eto da budeš da treniraš sa njim? Pa, to želim da čujemo čovjeka. Jesam, baš sam imao tu čast i privilegiju da kažemo da treniram. Prošle godine sam se pripremao za US Open sa njim i mislim malo i da kažemo neki, nije šok, ali stvarno nevjerovatna stvar za mene u tom trenutku. Odigrao sam 2 Grand Slema kvalifikacija, idem na 3. Sad treba da se pripremim sa Noletom. To je za mene bilo, ne znam, stvarno kao da, ne znam, treba da igram finale, a ne da treniram samo. Je ti veći pritisak na treningu sa Novakom ili, ne znam, kad si igrao 3. kolo kvala za Grand Slam i tako to? Pa prvi put mi je bio. Da. Opet ima ta vrsta pritiska tu uvek, nije lako i čuo sam i neke priče sa strane i to kako može biti na treningu, malo onako tvrdi to. Stvarno, videli smo mi sve to. Iskreno. Stvarno nisam video. Stvarno je bilo tih par dana baš onako simpatično i nekako lakše u tom smislu. Sad uvek naravno na početku, mislim ti da hoćeš da daš najbolje od sebe, da ne vide neku slabost odmah i to, ali svakako, mislim, neverovatna stvar i malo smo razmenili te reči i to, mislim, mada je on nekako posle tih treninga uvijek onako zauzet dosta, ali generalno na terenu baš sam i mogao da vidim svojim očima i da osjetim udarac i da vidim kako on to izvodi, šta on radi, kako se ponaša, koliko daje sebe i tako to. I stvarno, mislim, čovjek za primjer, nema šta, sve na vrhuncu. A kako je došlo do toga da, mislim, vi ste u Crnoj Gori ste radili, bili ste nekoliko... 4-5 dana smo bili, ne više, neko je promjena bila. Nije mnogo tenisera imalo tu privilegiju da ih on izabere, ne znam, da bio je Menšik nedavno, bio je, ne znam još ko, bio si ti. Kovačević. Da, nije baš da je bilo 15 tenisera, 20 koji je on bio, ti si jedan od većeg broja. Pa sad ne znam da li je on sad, ne znam, tražio, pa nije imao, pa ne znam, ali to mene uopšte ne zanima, realno. Ja sam bio tu. Ja sam bio tu u tom trenutku, tako da zvao me, pošto ja znam dobro Borisa Bošnjakovića i eto, on me kontaktirao, tu je krenuo nešto, da li si da li bi mogao uopšte, da li ja sam u tom trenutku imao taj neki isto turnir, pripremnik koji bi mogao da odigra možda neki challenger. Na početku kao razmišljam i to, ali kratko je to trajalo, da se ne lažemo. Posle sam stvarno rekao sebi, pa ne, ovo je jedinstvena prilika i mislim turnira će biti, a ovo stvarno ne znam da li će biti još, da li ikada i nadam se, hvala Bogu, i da će još igrati malo i ja biti još bolji, da imamo više prilika, ali stvarno, eto, kontaktirao me, ja na kraju pristao, dogovor tu tamo, i stvarno, šta reći, mislim, ti uslovi i tamo u Crnoj Gori stvarno dobri i baš je prijatno bilo sve i stvarno, eto, da se zahvalim još jednom na pozivu i na tim treninzima i na tim savjetima i sve ostalo. Ja ću da te vratim, pošto, evo, predstavio si nam se malo i za još informacija. Odakle si rodom tačno iz Srbije, ne znam da li si iz Srbije, da li imaš negde šire rodbinu u regionu i tako, da li osim Beograda još neki grad ili mjesto posjećuješ, da li iz rodbinskih ili nekih drugih
odnosa ili poriva, odmor ili nešto tako? Pa meni je tata iz Beograda generalno, rođen je ovde, mama je rođena isto tamo u Francuskoj, ali mislim Srpkinja žena, mislim Da, baba jasno. i deda su Srbi koji su otišli tamo za vreme tamo i krenuli da rade tamo i tako je to, eto, ona je tamo rođena, ćale odavde, sa tatine strane iz Valjeva, ali nisam imao tolike prilike, više kao mali, kao klinac i to sam išao i posle ga je krenuo i to sad tenis i to nisam baš ni imao prilike i nažalost pokojni deda nema ga više i to, tako da i eto, a sa mamine strane imam isto rodbinu u Kraljevu, to jest tu, između Vrnjačke Banje i Kraljeva, tu malo češće onako i idem, onako više, isto su Pavlovići, tako da, eto, to mi je ja volim, mislim, stvarno volim to da je ta mesta i to, da ne kažem sela, ali te mala mesta i to, ja baš volim da idem i to, ali malo prilika generalno imamo u toku godine da odemo sad da uživamo i to, mislim, tako da eto, imam brata rođenog, inače on je ostao u Francuskoj, tamo radi, ali eto, samo nam on fali tu, ali dobro. Bože moj, stariji radi, neka ga. Kad budeš igrao malo jače na Grand Slamima, pa budeš ko Alcaraz da povedeš mi brata da ti bude... Tako je, daće Boge. Avanzova njegov brat. Bio je prvo tu nešto, pa sparring partner, pa asistent coach, bit će uskoro... Na kraju mu trener. Na kraju će biti drugi nosilac. Dobro je krenuo. Sad stvarno mu trener, sad su rekli kada Samu Lopez ne bude mogo da ide, Alvaro, kako se već zove, njegov brat će biti prvi trener. Da, jasno. Ne. Ja bih te pitao, pošto evo imamo Kristinu, ja sam sa Kristinom Mladenović pričao pre neke 2-3 godine i baš je bilo ono kad je Novak na kameri napisao Kosovo je Srbija. Ja sam tad Kristinu pitao za to i Kristina mi nije ni dala da završim rečenicu, a on je u pravu, to je nema šta, to ja sam za njega. Apsolutno, i još se ispostavi da je Kristini pola familije z Gnjilana, da su baš sa Kosova i tako dalje, tako dalje. Ali moje pitanje je usmjereno ka tome, tu je Kristina koja još uvijek igra, tu je mala ova Sara Čakarević, jel tako, pa Selena Janićević, pa imamo još Radovanović, jel tako se preziva. Imamo dosta naših ljudi koji igraju za Francusku. Da li si sa nekim u kontaktu i kakav je taj, ajde da kažem, kakav je tvoj osjećaj? Rekao si, Srbin si, znaš odakle si, znaš svoje poreklo, ali igraš pod drugom zastavom. Kakav je taj osjećaj igrati za, ajde da kažem, prvu ili drugu domovinu, zavisi, tebi je to ipak i prva domovina sad po... Kakav je osjećaj igrati za Francusku i da li si pričao s nekim ljudima koji su odavde, a igraju za Francusku isto? Pa, pazi, sa jedne strane nisam imao ni izbora. Ja sam tamo rođen, tamo prvih 15 godina živeo, pa sam tek došao od kad sam imao 15-16. Tako da tamo je sve počelo sa tim juniorskim turnirima i to, mislim, pod francuskom zastavom i to, nemaš ti tu sad izbora ni da biraš, a nisam ni o tome ni razmišljao, mislim, klinac. Ali naravno ima puno naših stvarno tamo i ja sam iz te lige, znači ta liga to je između kluba i između, da kažemo, akademije velike. Znači to je nešto između gdje su se tad okupljali svi, da kažemo, najbolji iz tog regiona i to je kao neka mini akademija i tu smo mi tu trenirali ko klinci i to i tu su zvali tu ligu Liga Srba. Zato što mnogo nas je bilo, stvarno to je bilo, mislim, stvarno ne možete da verujete. I sva ta imena koji si mi nabrojao i to, stvarno ja sve te ljude znam i sa nekim stvarno i baš dobar, Sara, ona iz Beograda, mislim, isto tamo iz Francuske, sad trenira u Beogradu, sa njom, bukvalno mi ko sestra bila, mislim, mi se znamo kad imam, ne znam, 7, 8, 9 godina lupću. Selena isto koju viđem na Grand Slamovima, ona isto baš smo super, mislim, kažemo, mi smo trenirali tamo od tih 10. 11. do 15. Svi smo bili u toj ligi, mi smo viđali svaki dan skoro.
Tako da ima nas puno stvarno i pod francuskom zastavom što kažeš. Sad, ali će biti neki promjena, ne znam, ali... Imamo i mlade nade sada koji igraju pod Srbi koji igraju pod francuskom zastavom. Imamo braću Vuković. Jeste. Da. I imamo sada Perinu ćerku Andreju Lolu, koja je prešla da igra od Pere Popović Spina. Aha, to ne znam. Njegova ćerka je pre godinu i po dana recimo prešla da igra za Francusku, zato što on ima francusko državljanstvo, mislim čak jer je on živio. Jeste, da, to su... 100 godina Samo je tamo. fali još i nama da pređemo tamo da se reketiramo. Reketiramo. Kako kaže reketiranje na francuskom? Kako bi rekao reketiranje na francuskom? Reketiranje... Reketiranje. Reketiranje. Ako sluša neko iz FFT-a za pare prelazimo. Ja, Luka Sobi i Tomo ide s nama, nosi sve živo i prelazimo tamo. Bukvalno, da. Imali smo baš raspravu. Imali smo u prošloj epizodi bio Goran Bubanj, imali smo neke zanimljive teme, tako da kažemo, ali jedno od tih su bili savezi, baš to. Verovatno zna bolje nego ja, mislim stari čovjek. Pa zna, on je dao, to mi je najjače bilo, kaže, predložio je Britanskom savezu tada, davno još, imali su neki sastanak i kaže, ulažite vi u našu decu i onda imamo 10 najboljih po generaciji, vi 5 uzmite da bude vaše, a 5 ostavite nama i nama će i dalje biti bolje nego što nam je sada. Čak i ako nam uzmete 5 najboljih, razumeš? Janjičari, jasno. Janjičari. Kaže, oni su mislili da se šalim, ja bio ozbiljan. Pa Novaka je i tijela Britanija da vrbuje. Da, Ćale Jacka Drapera. Da, pa jesu. To je jasno. Da, to je način priču. Ćale Jacka Drapera i onda... Ne, ili Edmunda. Edmund, ja mislim da je Edmunda. Ne, Draper. A Draper, ne znam, možda Nisam ni ja sad siguran. Kasno je došao Draper na... Ne znam. Ćale nekog od te dvojice, mislim da je Draper, možda Edmund, je bio glavni tada u LTA-u, pa je on pokušao da vrbuje Novaka, ali tada. Srpstvo je pobedilo i te priče. Ali dobro, mi volimo da pričamo o ovakvim stvarima, ali apsolutno. Naravno, pa kažem, stvarno ti, kaže Srbi, ti u Francuskoj ima puno i sada ide, kažemo, manje u zadnje vreme, mada ne znam, ta liga i to, malo se to tamo, ajde ne kažem, raspalo, ali malo se to sve promenilo, zato sam i ja došao ovde da treniram, a stvarno je bilo to, malo stvarno kao, znači vrhunski, sve vrhunsko bilo stvarno i nekako sve to malo, eto, svi su se malo pobežali levo-desno, ali vidim da sve češće dolaze odande vamo da treniraju, jer ne znam, možda da li su skupi uslovi, ne znam, svako ima svoj razlog neki, ali ima nas, nema šta. Ali vidiš, na primjer, to je baš simptomatično sad kad si pomenuo to za Francusku, da eto i ne šljaka baš sve onako kako mi zamišljamo da šljaka tamo, da svaka veća europska sila trenutno ovdje ima nekoga u top 10. Znači, Italija ima Sinera, Alcaraza ima Španija, Britanci imaju Drapera, koji je do malo prije bio 6. recimo, Njemci imaju Zvereva, ali Francuzi sada kada pogledamo, to je kao da je negdje stagnacija napravljena i liše Fisa i Ambera, recimo, je li tako? Blizu je Amber, ja mislim sad... Mislim da je Amber tu negdje. Mislim da je ispod danas u prvom kolu. Ispao je, mislio sam jest. na rangu, Blizu je 10... Jako dobro je plasiran. Ja njega ne očekujem nešto previše, ali okej, ima poena. Ali doživljava se neka određena stagnacija od Gasqueta i Monfilsa kao vamo i onda kada se na Roland Garros dolazi, onda je svaki francuski teniser po njihovoj publici adut, veliki. Kako se ti osjećaš po tom pitanju? Da li imaš neki određeni teret da si i sebi negdje nametnuo i da Francuzi imaju ogromna očekivanja od sada da se stvori neka nova zvizda u koju bi oni vjerovali na tom polju? Dobro pitanje, zato što nisam više toliko tamo i to sad uopšte, mislim, što kažeš, ponovim, ja sam Srbin. I jednostavno ja sad treniram ovdje, više nemam ni kontakt više skoro toliko sa Francuzima, imam na turnirima naravno ti igrači i to, s kim sam dobar i to, ali nekako ajde, ne osjećam se sad toliko baš... A bi te zvali u Davis Cup tim da si, recimo... Naravno, sve za rezultate. Da. Ne, sve za rezultate, mislim ne kažem, možda je to svuda.
Ali ja sam bio u federaciji tamo 2018. kao klinac. Mislim klinac, to nije ni toliko davno, 8 godina. 7-8, ali ja sam bio tamo, to jest trenirao sam ovdje u Beogradu i dobio sam poziv, bio sam na turniru, iz Indije se vraćam za Pariz i ja da pitam tamo jel bi mogao tamo na Roland Garrosu da treniram 7 dana, nešto se ovdje u Beogradu nije bilo u redu, treba da ostavim tamo 7 dana, ja mogu ja dođem kod vas ovo. I oni kao može, dođi ti srede oni sve. I na kraju ja tamo jednu nedelju, drugu, treću, oni kao krenuli, a jel bih hteo, vidjeli malo rezultate, ja tad bio već 900 ATP, 950, tako da sam napravio par bodova i to. I oni kao, jel bih hteo možda da ostaneš, ugovor, te mrte. I ja pristanem, naravno, mislim, teško je odbiti takav poziv, stvarno, jer su uslovi izvanredni, nema šta. Ima bre, tamo se igra finale do 75 godina, oni igraju na 14. tamo ili na Engledu, razumeš, čekaj stanje. Ne, stvarno nema šta, znači uslovi su vrhunski. I onda ja sam tamo bio tih godinu i po dana i jednostavno na kraju smo skontali da stvarno, mislim, i posle mene, i kad sam ja bio, i ko je sve bio tamo, da su dosta izbacili te koji nisu imali rezultate. Ja sam tad imao neke povrede i to duže vreme i stvarno nisam igrao. I onda ja kao bio u fazonu, ja sam bio povređen, ja nisam ni stigao da imam rezultate i to, oni kao ne može, ovo, trte mrte, ja dobro, okej, vrati se ja ovdje, nema šta. I takve neke priče i za druge igrače, tako da oni baš dosta gledaju te rezultate, to im je najvažnije. Uloženo mnogo para. Naravno, ne kažem ja, sve to stoji, ali opet sa jedne strane mislim treba biti malo i da kažem da se podrži. Razuman da Pa oni su zato... Čekaj, ovo ima problem, možda daj da mu pružimo još jednu šansu i to mada su onako brzi su po tom pitanju, znači brzo donose te odluke. I onda šta ste reći, tako da nemam ja neki pritisak što se tiče da kažemo još igram za Francusku i to, stvarno ne osjećam ništa i sad imaju oni stvarno mnogo igrača, znači u top 250, da kažem ovi što su na Grand Slamovima i to, ne znam koliko ima 50 sigurno, to je baš mnogo. Sad top 10 što kažem nemaju, bio je Tsonga i to. Da. Od tad Monfils ne znam da li je... Bio je Gasquet. Ušao je bio i to, ali... To je to, bio je Fils jedno vrijeme 13, ja mislim. Da, blizu, kaže kao Amber i Fils su blizu baš bili i to. Ali eto sad za top 10 stvarno nemam šta da kažem, ne znam ko bi mogao sad baš toliko sad da skoči. Kako? Kouame. Mlad je. Za 5 godina možda. Mlad je, sad zavisi kakav bude i to, ne znam, čuo sam i ja neke priče i to sad. A dobar je mali, dobar je, već ima već je zabeležio prvu pobedu, već je... Da, ozbiljan nivo, znači zna da vidi se Da, ali bilo je takvi koji su odlični, naprave neki boom. Tu mi je najveći primjer možda Darwin Blank. Da. Ovo je Amerikanac. Tri brata ona... Da, najmlađi Blank, ovaj kojeg je AMG gurnuo da igra prvo kolo Madrida wildcardom protiv Nadala i onda ga je Nadal ubio i mali, mislim, on je i dalje klinac, ali predviđali su mu kao evo igra protiv Nadala, on čovjek nije odigrao, mislim, dečko nije odigrao ništa. Možda je to ubilo, možda nije to trebalo da se desi. Od tada ga nema nikdo, tada se više ne javlja se, razumeš, nema, tako da vidjet ćemo da li ga je dobro, AMG je priča za sebe. Ali, kao ću kažem da je bilo takvih primjera, super talentovan, pravi rezultate sa 15, 16, što su već neke godine, naravno. Gdje se ulazi u profesionalno i onda kao, ništa. Mada, mislim, toliko ljudi igra taj tenis tamo u Francuskoj da je, uopšte ne može se uporedi sa, da kažemo, našom državom ovdje, mislim, mnogo više ljudi, stanovnika i sve to i mnogo više ljudi igra. I imaju stvarno, te kad su klinci i to, mnogo potencijala. Sad, posle, naravno, bude sve teže i onda tu malo po malo otpadnu, neki ostanu i eto, mislim, stvarno, top 100 ima ih. Sad, fali im završnica. Fali im ta neka završnica, ne znam u čemu je, ne znam da se zasite nekako jer imaju veliku, što si bolji, veliku pomoć.
A to je ozbiljno pitanje, jer da je lako odgovoriti na to pitanje, sigurno bi oni našli odgovor do sada i rešili taj problem. Naravno, mislim, ne kažem ja, svi su motivisani, oni dalje i to sve. Ali znam da generalno imaju veliku pomoć, ovi što su najbolji baš. Oni ovako veliku pomoć imaju, a ovako malo niže i to zavisi. Ja da se ne lažemo, ja nemam ništa od njih. Ja nikad skoro nisam ni imao. Znači skoro nikada, otim to kad sam bio na Roland Garrosu tih par mjeseci gdje sam ja imao to sve besplatno. Da. Ali čak i posle sam morao da plaćam. Da treniram tamo. Ali to je kao federacija i oni realno trebali sve to da, koliko para imaju da daju svima, bukvalno, ali dobro. Opet je taj neki veliki luksuz, možda i oni znaju da sa prevelikim luksuzom ne ide to baš sjajno, da treba malo, kažemo, da u nekim teškim uslovima. Da, vidjeli Novak kroz šta je morao da pođe i onda kao, daj malo da im otežamo. Možda će biti bolje. Možda je prelako. Mislim, ko zna, sad ne znam kakva je politika ta neka. Pa oni su Ljubičiće doveli pre koliko godina da bi... Da. Baš tu ne sredio jer kao ne ide nam, ali dalje im ne ide u tom finalnom cilju. U tom finalnom, da. Da, nešto sam teo ti pitan, sad sam zaboravio. Nebitno. Hoću da, preći ćemo posle na to, a sad ću da te pitam kakav ti je bio utisak reketiranja Opena 1? Da, na Đukiću, je li tako? Na Đukiću, tako je, da. Došao si kao gost iznenađenja. Iznenadio i nas. I sebe iznenadio sam. Pa drugar mi je bio tu. I osvojio na kraju bez izgubljenog. Luka Stakić koji je osvojio, naravno. Bez izgubljenog seta. Sljedeći put nemojte ga ubaciti. Da, bit će kao uslovi da igraš to i da se ne zoveš Luka Stakić. Ne, pa mislim, Slavo, super dečko, on je realno bolji od svih tamo bio. Mislim, i vidi se onako, pogledaš 2 poena, vidiš da on to kontroliše sve, ali ne, stvarno je bilo simpatično vidjeti i to kako se na nižem nivou, može se isprati stvarno na nižem nivou, mislim da nazovem to nivo, stvarno je, da kažemo, amaterski. Pa, rekreativno. Rekreativno, ali bilo je simpatično, stvarno jako i naviko, da kažemo, na veliki tenis i to, stvarno mi je bilo simpatično da gledam kako se ljudi bore, da kažemo, iz ljubavi. Samo iz ljubavi, čiste ljubavi. Tako da, baš simpatično, nema šta. Da, bilo je fino, na kraju smo bio humanitarni taj karakter, što je bilo dobro, a sad ćemo, kako stvari stoje, da se ću ovako soft da najavim, nije još ništa definitivno, ali trebalo je da bude 14. i 15. marta, koga zanima. Pratite reketiranje.open i trebalo bi da organizujemo novi turnir, baš kod svi ga znamo, Ivana Petkovića. Da, Ivana. Tvog trenera. Bivšeg, da. Od kad? Pre par mjeseci, da kažemo, 3-4 mjeseca, da kažemo. Ali dalje ste dobri? Naravno, Ivan, znači izvanredan čovjek, nema šta, radio sam preko 10 godina sa njim, da kažemo, tako da stvarno hvala, ajde da kada ispominjem, da se zahvalim na svemu, stvarno prošli smo sve i svašta zajedno i došao sam, da kažemo, do ovog nivoa zajedno i stvarno izvanredan čovjek, pozdravljam ga puno. On je bio pre neki... Organizuje te turnire generalno za klince i to. Da. Ali, eto, realno, mislim, super saradnja, nema greške. Sad ćemo, znači, Haron je njegov klub na novoj lokaciji, jednoj od. Tako da, ko želi neka prati, pa vidjet ćemo, trebalo da bude na 24 učesnika, jer je zima, zimi. Ne možeš ti vjerojatno da nađeš termin, kamoli mi da nađemo 2 dana, 2 terena unutra, to je nemoguća misija. A i to košta Boga. Sad sam igrao tenis, neću da dajem reklamu, jer su mnogo skupi, ali 3100 dinara, brate, sad vremena. Dobro. Čekaj, bre, evo ti. Prelepo. Šta igram, gdje igram? Pazite, iz ljubavi. Iz ljubavi, ali ne prema mom novčaniku. Sve je poskupilo svakako. Sve, nema šta. Kako nije? Da, tako da pratite reketiranje.open profil i tu ćete imati sve informacije koga zanima. Uskoro, nadam se, ovih dana. Treba i sobi da mi preživi, da ne mogu sam. Da pregura ove dane. Da pregura ove dane. A druga stvar je, pošto nema sobi, on uglavnom pravi pitalice.
Ja ću sada da uđem na sajt reketiranje.net. Jesi možda ulazio na sajt reketiranje.net? Na internetu? Ili Ne, na sajt, baš sajt. Na sajtu nisam bio. News sajt. U stvari jesam, u jednom sam ušao, ali nisam toliko nešto Da. Ako ne znaš, a ne znaš, jel te? A i ko ne zna, ima rubrika koja se zove, to jest, kako ga zove, sekcija, koja se zove Doktor Tenis, gdje možeš da ćaskaš na njih, da ga pitaš nešto. Možda ga pitaš zašto nisam pobedio Botikala, ne znam pa on ti možda kaže zašto nisam. Da. Hoće znati. Doktor Tenis, nije toliko pametan, ali ima i druga stvar, doktorova pitalica, koja daje 7 hintova i pogađaju ljudi, svaka 24 sata se obnavlja, to je svaki dan nova pitalica i ljudi pogađaju. Pool neki od 500-600 tenisera i ume da bude zanimljivo, ume da da, tipa pre neki dan je bila Barbora Stricova. Pa sad, da li bi ti pogodio, da li bi bilo ko pogodio Barboru Stricovu? Pa možda njena majka. To eventualno. Teško, boga mi. Da, a možeš pogoditi, ja pogodio Strećka. Stricova za Hlavova, nije više ona za Hlavova. Ja, bila je tako, da. Ne, sad je Barbora Stricova. A možda ne pamteš da je Žastine Nan bila i Arden. Pa ja je tako znam. Daš da mnogi ne pamte, Žastine Nan Arden je bila i onda posle toga se to kao ne znam ni kako se zove onaj sindrom kada pamtiš nešto... Nije Obama, nego Mandela. Jest. Mandela efekt. To je da pamtiš nešto kao da je sasvim normalno za tebe, ali to nikad nije ni postojalo, a ti si ubijeđen da to je tako uvijek. I evo ja sam neke ljude koji se znaju u sport, znaju se u tenis, ja im kažem, znate da je Žastine Nan bila Žastine Nan Arden. Kad? Rekao, pa bila žena udata. Kod je ona bila, pa i da je bila udata nikad nije dodala. Rekao, bilo bre, to svuda pisalo tako. Ja je tako samo i znam, Žastine Nan Arden. Arden, pa da. A Dominika Cibulkova koja je posle poslala nešto tipa za Kopalova, tako nešto. Jeste, da, ona je bila nešto da... Kako vi to pratite, bolje Ja ne mogu sve da povatam. Znači ništa, ja ne mogu da povatam to ništa. Znači... Trudimo se. Samo oni koji znam, to ispratim, a ovako, znači... Drugi sport. Da vidimo šta kaže doktor sa svojom pitalicom. Može da bude dosta lako, ne mora. Prešli smo na neki malo jači model da vidimo da li on nedavno da vidimo da li daje bolje pitalice. Ajde. Vas dvojice pogađate. Ajde. Prvi hint nećete pogoditi jer kaže ovaj igrač je bio aktivan uglavnom u 2010. godina. Brate, daj nešto, mogu da kažem bilo šta, brate. Šta je rekao, generalno? Ne, igrač je bio uglavnom, da. Pa uglavnom u 2010. Znači možda je u 2009. do 2021. recimo. Aj, hoćeš ti. A može bude i do 10. A može bilo šta. Ne, u 2010. Znači od 2010. do 2020. 10 tim, izvini. Da. Lupite nešto, mislim. Songa, brate. Soderling. Evo. Dobar pik. Soderling. Znaš si jest? Nije. Pazi, sad se malo zahuktao. Ovaj igrač dolazi iz zemlje poznate po Eiffelovom tornju i dobroj kuhinji. Opa, ja rekao od Songa, znači, a da nije ga skep. Zamisli da je njega stavio. Ja, brate, nemoguće, brate, počet ćemo ljubimo telefon. Da. Ovaj bre... Ajde reću, Ljodra. Zanimljiv ges. Šta ti kažeš? Gaske. Mogu samo jedan da ukucam, a nema veze. Nije Ljodra, ne mogu, ajde sad ćeš ti pošto mogu samo jedan. Ajde onda zajedno da se dogovorimo. Ajde, da se dogovorimo. Vi protiv doktor tenisa. Ajde. Kaže, ovaj igrač često koristi nekonvencionalne udarce i ima veoma raznovrsnu igru. Nekonvencionalne udarce, pa to može, ali Santoro nije igrao od 2010, on je bio ranije. Ne, nije. On je ranije. Pazi, Gaske igra, dosta konvencionalno. I čepa ga po bekeru i to je to. Backhand i rokaj. Ko može biti, ne znam, neki, da ne lupim sad, ali Pierre Herbert, ovaj ko igra... Mutea ne možemo tu da smatra... Herbert ima čudnu tehniku, ali igra onako... Da. Mutea malo kasnije, mislim, on je već... Da, uglavnom, Mutea mi ne spada od 2010. Pa mislim, to, ne spada tu. Mislim, AI je može da napravi grešku, ali ne bih rekao da je model. Ajde da kažemo... Ajde, kaži nešto, ja ću da te podržim. Ne, stvarno, ajde, jako Francuz, ne znam. Ko da ima 10 tenisa, ima milion. Simon možda. Moguće, eto, Simon. Malo onako... Da je rekao najdosadniji tenis, on bi bio. Da, a uklapa se u 2010. Pa to. Ajde. Nije. Isto hint koji neće mnogo otkriti, ali će neće ništa otkriti.
Ne znam da li računa i dubl. Hint je, ovaj igrač nije osvojio ni jednu Grand Slam titulu. Nisi siguran da li računa i Pa dubl. dobro, Ako brate. računa i dubl, onda vam to malo skraćuje. Ako vam računa single, Ne znam onda... koliko Francuza osvojilo Grand Pa Slam. ne sad Da, pa pokušavam da se niko. sjetim nekog da je osvojio. A ko je posljednji? Šta je Janik Nova posljednji? Pa Ne, ne, pa no. to je no, mislim. Da, nije on sigurno. Ali ako računa dubl je Ako osvojio. računa dubl, možda neki, pa zato možda, ne znam. Ali nije osvojio, znači nije taj. Znači, Da, znači nije osvojio Grand Slam, ne možda osvojio dublu. Ja bukvalno ne znam, jesi ti uspio da ukucaš Gasquet? Nisam, hoćete ga skeda, bravo. Hoćeš da probamo Monfils? Gasquet? Ili Monfils? Bravo, Malo mi je ono drugačije igra, nije... nekonvencionalno, tako je. Monfils? Nije. Evo jednog hinta koji je onako, ako se setite, ali ne kaže godinu. Ovaj igrač je stigao do polufinala Mastersa u Rimu. Tokom 2010. Ovo će tera na razmišljanje. Sviđa mi se ovaj upgradeovani Dr. Tenis, daje bolju pitalicu. Rim. Znači neko na šljaci mora biti dobar. Polufinale nije, znači, Polufinale. solidan uspeh. Šljaka može Gasquet bi Pa mogao Gasquet. dobro da odigra. To je, meni ponovo Gasquet pada na pamet, ali nisam siguran da on dolazi do polufinala tu. A možda ga usralo jedne Možda ga je usralo, Jedne godine, na šljaci nikad nije znao. Gasquet mi je baš ono, da sad mi je odmah, kako je rekao, polufinale, znači... Hoćemo da kucamo Gasqueta, brate, Koliko da imamo, probamo. znači, Koliko do imamo kraja, još? koliko pitanja ima još? Koliko hintova? Još dva hinta, znači imate pravo na još valjda tri pogađanja, Aha. mislim. Čekaj. Ako ti sad ne zabriljiraš, Mau nije. Jerug nije. jer mi niko tu sad ne pada na pamet da je neko toliko dobar bio do polufinala Rima. Puj, pa može biti Luka Puj. Izvuče ga iz naftalina. A 2010, nema ne, Ne, nema šanse. 2010-ih, znači može i Znači može biti 2019. 15. Da, možda je 2019, ali... On je 18. dobio Nadala, tako? On je tad bio Zato mi možda da... Ali Iznenađenje neko, razumeš? on mi je konvencionalan da ne može konvencionalniji. On ima i lepu tehniku i sve. Da, ne, znam, zato A mi ko zna šta je ne mislio ide ja? mi uz... Da. Ajde, Gasquet. Ajde da probamo Da, Gasquet, probamo, pa pa. da vidi, pa ćemo ići dolje u... Netačno. Rekao sad kad smo pogledali, kad čovjek već 5 hintova traži Ne, Gasquet. ovo je moralo da prođe sad, ovo je moralo da prođe. Ali hint je malo glup, ali kaže ovaj igrač često koristi drop shot da iznenadi protivnike. Ti znaš kako on zna da ovaj koristi drop shot, samo gledam mečeve. Nije toliko pametan i ja, ali dobro, ajde. Znači, Luka Puj nije, brate. Da. Pa ne, ako bude stvarno... Mute, brate, Pa znači... meni sad Znači, Mute, čovjek ali... ono samo... On to Samo radi. dropove. Ja bi gađao Mutea, jer kao uklapa se sve sem tog 2010. Ja sam ga Mislim, jednom Mutea samo je igrao pomenuo, 2010, mi je bio nije da nije. klub. Da, pa to kažem, nema... Nema smisla, ali ajde, pokušaj Ajde. ga. Mute? Ajde mu... Nije. Nije ni on. Ja, daj. Ti gledaj sad kad ni ne Ovo je- bude Francuz na Znači, kraju. zadnji hit. Ovo bi trebalo da je posljednji pokušaj. Šta je? Ne znam ko je, ali ovaj hint odaje sve. Ovaj igrač ima tetovažu teniske loptice sa krilima. Ko ima tetovažu, teniske loptice A ne, sa ali ovo je krilima? baš ono... Da, Dobro, ovo je baš u meso. Znači, ovo bi rekli, svi znaju to, znači, ovi igrači znaju 100%. Ovo je najbolja reklama za tog tenis koji sam mogao da napravim. Evo te, znači, najbolja pitalica ikada. Ali da, vidiš, Mute isto ima tetovaže neki, ali ne znam ko je. Ali nije on, vidiš. Znači, voli da iznenadi drop shotovima. Ja sad isto gledam, nije ko to Rim. ima tetovaže? Ko ima Rim 2000, ko je mogao da igra polufinale Mastersa, da igra čovjek Igrač ozbiljno. dolazi iz zemlje poznate po Eiffelevom tornju Dobroj kuhinji, da ne može. Nema A druge nema sa Eiffelovim Eiffelov tornjom. toranj, Gledam brate, neki da u nisam Kini. nešto... Las da- Vegas, brate. To može biti Amerikanac, gleda sad. Čekaj, ovo stvarno... Jao, majko, znači, bude li sad nešto toliko očigledno, brate, morat ću da napustim studio. Ja sam kažem... Ne, očigledno smo, bukvalno smo... Ali ovo stvarno mislim, mi više pridajemo pažnje igri izgleda nego samom izgledu tenisera. Da. Jel, brate, da znamo Ali gdje... ta igra neka, ono... Samo da ne bude neko ko se ne uklapa u ove hintove, onda će biti antireklama za... za Ti Dr. reci Tenis. onda, nema veze, Meni je nabije ono- mu te. Nije onaj, Rože Vaslan nije igrao. Ževa slam, bravo. A nešto mi je ono- nije ona... A možda... Benoit Paire? Došao neko do polufinalu. A čovjek, njega to sam je zaboravio. zaboravio.
Njega sam se... Ja sam ga izbacio Benoit već. Per. Ne, Benoit, pa 100%. 100% je Benoit Per. Kad je on igrao polufinale Rima, evo ček da imam. Pa 100%. to mi nije jasno. Benoit Per. Znao si. Znao I ja sam. pogodim na Svi kraju, si rekao sad jebo. Benoit. Jao, jebote, da li je moguće? Znači, nemoguće. Jedini igrač koji nije, već sam ga izbrisao. Svih likova koje su stvar, a meni se Benoit Per tako dopada, brate, to što je, da mi oprosti Benoit, brate, baš je prava budala koju volim. Da. Dere se na sudije, na skupljače loptica, na Da, sebe. na tim. On na Suzanne Lenglenu. Iskreno, lepo je, dobri hintovi su bili. Ne, jeste Samo skrenuli. Prošle godine on protiv Norija igrao na Lenglenu, ja mislim. Kad je bila ona ludnica, ili preprošle. Teško da je prošlo. Teško da je prošle, da, Onda je možda preprošle. Onda je preprošle. To je bilo bajno. Nevjerovatno kakva situacija. Nori, ne znam kako ga to nije sve pojelo, ali s druge strane, sam sebi ritam kvari, tako da... Specifičan lik. Ako neko igra, to je on i mutera. Specifičan lik. Vidiš, nisam se uopšte setio Nikad ovome sad... Jer mi baš nekako sam ga izbacio već iz... Previše nam je ovo očigledno bila... Izbacio sam ga u tom smislu kao igrača. Tačno. Jer mi je toliko loše na kraju ispao taj njegov nastup i to. Već sam ga izbacio iz... Ne, on i dalje kao igra, ali šta igra, brate? Još malo na Fričarsima u Kuršumliji. Mislim da je taj nivo. Igrao je sad posljednji meč, mislim bio izgubio na Challengeru nekom nešto. Ja sad gledam njegov karijer timeline. Znači on je igrao Grand Slam 4. kolo 4 puta u životu. Na Mastersima je 2 puta u životu prošao 3. rundu. Pa dobro, znači jedno ima četvrtfinale Cincinnatija 2021. I ima polufinale to Rima. 2013. I ništa nikad u karijeri više nije uradio na većem turniru. Zablista taj dan. Da, taj 2013. Rim je osvojio, nećete verovati, Rafael Nadal. Ne, ovo je teško bilo. Ne može to da se... Da, a Per je prvom kolu izbacio te godine Juana Monaka, pa je dobio Benetoa, koji isto mogu da bude... Benetoa. A Benetoa nisam... Ali nije, da... Da, ali Per je mnogo... Ne, ovaj fin zadnji je bio. Zicer, pazi. Ovaj prethodni onaj. Da. Pazi znači... Monako, koji je tad bio dosta dobar i šljakaš, pa Beneto dobio Del Potra u 3. kolu, dobio Granoljersa u četvrtfinalu 6-1, 6-0. I onda je u četvrtfinalu dobio, u polufinalu izgubio od Federera. 7-6-6-4. Ali novoj generaciji reći da je Granollers igrao singlove, jako je nekako, ne možeš da vjeruješ da se to dešava. A Granollers i Ceballos koji su bili solidni top 34 igrači. Solidni igrač. Ono što sam ja, Luka, htio da te pitam, eto, igrao si protiv Hama, da se vratim na to. Da se vratimo na to. Jeste popričali posle meča ili uoči meča ili nešto? Kako je to sve izgledalo? Mislim, svoji ste, da se kaže, posle takvog jednog meča gdje je i on imao meč loptu, ti si na kraju dobio. Kako je to izgledalo? Pa šta reći, mislim, meč, totalno ludilo. Spasio on 7 meč lopti, ja 1 ili 2. Dakle, baš napet meč. Nismo puno ćaskali ni pre ni posle, ni ovako znamo se, mislim, hvala Bogu, pozdravljamo se uvek i to. Ali posle meča, eto, čisto bilo bravo, svaka čast i mislim, onako, normalno, rutinski, što bi zvučki, nema šta, posle se sredu slačonici, opet mi je čestito, kao svaka čast, sve najbolje. On je na terenu i van terenu, on je potpuno različita osoba, ne znaš, on je van terena je, naš nikad nije... Na terenu je bilo napeto i dosta nervoze i to bilo, što mislim, mogu da razumem, nije sad dosta tog servisa, nema puno igre, prilike, znači slabo se iskorišćavaju i to. Tako da je bilo baš napeto, ali eto, to na kraju baš onako ljudski, sportski i što kaže, naši smo. A i on je na kraju upao kao laki loser. I on je na kraju upao svi srećni. Na kraju svi srećni, mislim, on još srećniji što je dobio prvo kolo. Na kraju on prošao bolje od tebe. Zato se zove laki loser. Da. Mislim, generalno ti laki loser, stvarno, mislim, veliki procenat igrača kao laki loser dobija i mislim, sam ja to iskustvo. Da li te odustane? Šta se desi tada? Da se opustiš zato što si u fazonu,
Pa ja sam već trebao odavno da idem odavde, ali evo, stvorilo mi Vrlo se moguće. prilike da si... Pa dobro, ali desi se nekada da ti znaš i ako izgubiš da ćeš upasti u žreb. Dešava se, da, to se dešava. Da. Posle meča saznaš, ovo je otkazao već, ali opet ima izvlačenje. Da, a ne, ja znam da je bilo turnira, ne na tom primjeru, ali da ovako je bilo da ti pre meča znaš da ćeš sigurno upasti, jer je do toga neki challengeri su bili, Da, jeste. šta igraš? Može i da se, Rijetko, ali da. Dešava se, da. Ja sam imao jednu situaciju u Zagrebu prošle godine, znači posle Roland Garrosa i to, i sad ide kat za Wimbledon. Ja ubeđen da upadam u kvali. I ja kao sve laganica, nekako se opušten malo bio, ali na kraju skonto da ja ne upadam u kvale, verovatno bit ću na ivici neko, ali malo ipak dole I ja prijavim taj Zagreb, to jest ne prijavim online, nego dođem na licu mjesta, potpišem za kvale. Znači nisam uopšte, i to je zadnja nedelja da se nešto uradi, računa da za te bode. I ja dođem, upadnem, imam prvo kolo baš je nešto bilo 7 slobodnih mjesta u kvalama na Challengeru, mislim, nisam vidio, rekao šta je ovo, nema nikog. Ja prvo kolo, odmah drugo kolo kvala, izgubim ja 7-6, neki Austrijanac, mislim, odigrao svoje i ja izgubio, ne mogu da verujem, i sad ima neki lucky loser. Sad čujem ja kao treba izvlačenje, ja bi ubeđen po rangu to, razumeš? Ja prvi kao nosilac u kvalama bio, rekao to je to, ja prvi. Kao ne, kao mora se izvlači i to, je rekao dobro. Ja dođem u to izvlačenje, ja pitam kad je sudija, kaže tad, ja rekao, ja došao. Kaže, ajde da izvlačimo i to ćeš ti, ja rekao, pa kao ajde, kao ne. Ona kreda da vrti one žetone i to, ja rekao, neću, ja posle budem kriv, sam sebi. Kaže, dobro, ova žena kaže, ajde neki klinac tu skupljač loptica da dođe da to uradi. Ja rekao, ajde kao, neka bude da je on, bit će mi i njemu zadovoljstvo. Njega ćemo prebiti poslije. Zovite ga, bit će mu lepo, klinac, razume, šta, zanimljivo, šta. I stavlja tu oba žetona i mali stao tu ispred i gleda. Znači, jedno 10 sekundi gleda ne zna šta da radi. Ja molim se, ja rekao, koji sam broj, kaže, ako izvuče 7, ti si, ja rekao 7, srećni broj, to je to, tu sam, može. I on izvuče sedmicu, ja prvi upadnem i na kraju odigram polufinale. Eto. I skupim, ne znam, tad na 75-ici, znači, I daš klintu 200 evra. Ti si brat moj. Koji ćeš sladoled, dobro. I ja stvarno, odigram na kraju to polufinale, čak sam i prvo kolo, ko lucky loser, igram Belgijanca Onklin, 6 imam prvi za njega, to je to, ja već ispisao, znači dominantan. Nekako izvučem to, nađem snagu i to, polufinale, izgubim od ovog Vanaš i meni mogući da idem na Wimbledon. I eto, tako sam išao na Wimbledon, mislim, stvarno iskustvo s tim, i ja ti kažem, te lucky loser uopšte nije kao, ne znam, da kao izgubio si pa se opustiš, ali nekako možda nesvesno, kao, pa dobro, sad ja nema šta da izgubim, sad si izgubio sam bio, sad mogu samo bolje da uradim. Znači, bio sam malo lošiji, sad mogu samo bolje, opusti se, igraj, ali nesvesno nekako, tako mi deluje da, i to stvarno ja gledam, ja pratim turnire i to, te lucky loseri, Često naprave nešto. Neverovatnost, a nešto naprave jedno, prvo kolo. Ode do kraja. Neverovatno je. Pa Hamad bi da nije naletao na Felixa koji je bio predobar. Ja mislim da je bio neko drugi, da bi čak i bolje prošao. Sad mislim, eto tenis. To nikad se nikad ne znaš, ne možeš da znaš, mislim, Koja ti je omiljena uspomena teniska? Jedna, kad bi morao jednu da izabereš. Wow. Pravo u centru. Pogodio si. Ovo je baš teško pitanje. Morat ćemo dva pitanja, a ti razmišljaj u toku ta dva pitanja. Ovo je baš onako... Nebitno da li uspeh neki ili bilo šta... Pa ne, šta ti je, ajde, možemo dve situacije, šta je najomiljena, a šta je ona koja se najneomiljenija?
Čega se najradije setiš, a čega se najradije ne bi setio ništa nikad u životu? Pa pazi, stvarno teško reći, ono... Rekao bi možda moja prva Grand Slam pobjeda. Znači, ono na Wimbledonu, polu povređen, povredio sam se, stigao tamo, prvi trening padnem, ono, razvalim se, ono, znači, prepona, boli, ne igram dan i po, mislio sam da nema šanse i to. Prvi kontakt sa travom ili? Prvi, znači, nikad nisam pipno, ono, osetio mnogo ništa. igrača ima tako, da. I to zadnji poen, pazi, zadnji poen tog prvog treninga. Igramo mi taj break 6-7-6 je, i ja odserviram, ovaj vrati, kako sam udario, vratim se u split i noge levo-desno. Kao Novak protiv Kobolija u četvrtfinalu. Isto, samo gore. Bukvalno najmajki mi, samo gore. I nekako, znači tu sam pao malo, eto tu se mučio ta 2-3 dana, ali izašao poslije na teren, ono, malo se to oporavio, krenuo da treniram i to. I nekako ta pobjeda stvarno neočekivana, to je baš za mene veliko i prvi put na travi i to sve dobijem nosioca Boera, koji je 8. nosioc u tom trenutku. Tristan, kako se zvaš reći? Amerikanac. Da, Tristan Boer, da. Baš mi znači to mi je bilo, ne znam, nebo se otvorio. Pa dobro, pazi, Grand Slam je... Baš mi je značilo, znači kad sam dobio nisam mogao da verujem, šta sam uradio, ako mislim to možda za neke, stvarno neka nije sad ne znam šta, ali... Pobjeda na Grand Slamu. Da, naravno, neko ko je sad išao dalje još i to, da kaže okej, mislim. Da, pa dobro, mislim, Novak će ti reći. Ne, naravno, okej, da. Sve je to subjektivno normalno. normalno. Dobro, i tebi neće ta ista sad emocija biti kada narednih, ne znam, 3-4 Grand Slama budeš, ti ćeš biti u fazonu, okej, pamtiću, ali dešava će se. Sigurno će zameniti to kad prvi put uđeš u glavni žreb, u polufinal. Polufinal. Daj Bože. Da. Tako da to mi je baš, da kažemo, mnogo lep moment. Tu sam bio sa moje mamom, igrao sam Wimbledon, bio sam sa Kijevom bez trenera. Majka zna najbolje. Sa Kijevom, izvinjam se, ja baš ne upotrebljavam tu reč, ali sa majkom da sam bio i prošlo 2 kola, treći izgubio, dobro, Bože moj. A za prvi put stvarno trava, prvi put stvarno neverovatno. A stani, majka ti se ne poznaje u tenis? Znači, ona je podrška. Da. Ona je podrška, najveća na svetu, razumeš, i sad ona ne znam puno o tenisu, ni gleda puno i prati i sve to, ali ne znam, onda da mi kaže... Neće ti daje taktičke savjete. Tako je, ne može baš da mi kaže šta treba i šta, ali eto, malo i sam na terenu, ali opet je ona tu i bodri me i sve to i to je mnogo znači. Da. Tako da... Jel planiraš kad uđeš u prvi Grand Slam, glavni žreb, da se dereš nešto ko Janvier? La Maison. Pazi, stvarno je La Maison, mislim, Ne, jeste, pa mislim, ja znam dobro njega onako, okej. Bili smo u Meksiku tu nešto, igrali dubl zajedno i to, mislim, stvarno lud dečko. Ali znam da je njemu to značilo baš. Ne samo kao novac si uzo ili si ušao u glavni, nego to je za njega i to La Maison, njemu je baš to bilo potrebno tad, kao nikome drugom, tako da ne znam da ću se podrati, ne znam. Možda budem baš sad u fazonu kao idemo dalje, možda samo, mislim, vjerojatno ću da slavim. Da, ali neće biti, da. Kad si kod toga slavlja, imamo sada primjer da se Hamad veseli kada ga osvoji poen sa Vamos. Zbog svoje ekipe španske i tamo sada živi i on sad osjeća da treba da izgovara Vamos. Sad si pomenuo slavlje. Da li kada osvojiš neki dobar poen kažeš ale ili kažeš ajmo ili... Pa iskreno dosta ima tog ale, jer nekako lakše zvučno je, baš je zvučno je. Da, i lakše nego možda ajde. Ili idemo, jel? Iako je to slično baš mislim, nema tu razlike, ali nekako je lakše, ali nekako brže ga kažem onako. A ajde, onda malo, ne znam. Imamo mi razne tenisere, tipa ne znam ko je bio, svađa neka, ne mogu sjetiti da li igrao je Rani protiv nekoga, ali tipa ne, da li je Italijanka govorila ale ili neko je tako, ili Vamos protiv Špankinje Italijanka. A da, to se dešava. Tako nešto, da, to mi je najjače. Ali nekako, da. Ja to baš...
Da, ali ustali se, ja kad bi čuo Vamos, sad ja neko da dođe da priča Vamos, mislim, koliko si puta čuo Vamos u životu, jebote, samo na TV-u, a kamoli ono, pored milion španaca koji su tu. Razumem Hamada jer su mu... Tim mu je tu. Tim tu, pa da kaže Vamos mi je okej. Znači, okej mi je, ima svoj tim, oni ga kapiraju što razumiju i to. Ali ako da kaže Alea dok je pred tebe... Ja ne mogu da shvatim, nebitno da li on trenira, da li u Španiji, to taj Rubljev i Kačanov, Lupiću Medvedev i to. Ti igrači koji govore Vamos, meni to... Nema logike. Nema logike, to je nemoguće. Ja nikad nisam rekao Vamos. Ne može. Što bi ja rekao na španskom? Ili možda sam jednom rekao let's go ili come on. Ali možda bi onda jednom u 3 godine. Po meni nema smisla i meni to baš smeta za ove velike, da oni nešto kao on Rus i govori Vamos. To mi reci lepo davaj na svom jeziku. I priča, nema šta. Ana Ivanović stalno me podsjeća to, ajde je bilo njeno. To je lepo, Jeste, ajde je njeno. To mi je okej. Da. Da, imali smo tih nekih primjera, opet sam nešto opet sam zaboravio, šta mi je s mozgom? Ja imam jedno pitanje. Pitao si me bio za uspeh i neuspeh. Da, to, jesmo došli. Uspeh sam rekao, neuspeh, mogu ti kažem samo da kažemo teniski meč koji je bio, koji sam izgubio, pa mi je bio mnogo težak. Mislim da imamo jedno pitanje da vidimo da li taj meč. Neko je postavio ovo pitanje da daš. Jeste, ja mislim da sam vidio to pitanje i stvarno je u pravu, mislim, protiv Tabernera prošle godine. To mi je najteži poraz možda, verovatno, jer to mi je bio drugi valjda challenger. I ja iz kvala, prođem kvale, 75-ica i dobijem 2 prva kola u glavnu žrebu, igram četvrtfinale. I sad Taberner, dobio sam Majstrelija koji sad stvarno izvanredno igra. Od koji si izgubio jedno finale challengera. Tako, izgubio sam u Brašovu, sam izgubio od njega. I Taberner, taj meč je trajao skoro 4 sata ili tako nešto. I isto sam sa majkom bio, podrška na maks i ja stvarno odigrao dobro i stvarno, da kažem, taj nivo je prvi put došao do nekog izražaja da ja stvarno osjećam da sam odjednom tu, pripadam tu i teniski i sve. Jednostavno 7-6 treći i na 2 poena sam od pobede. Da. I spašavao sam i meč lopte i sve i nekako sad odjednom tu sam na 2 poena, 5-5 tie break treći, mašin zicer volej, zicer i neka meč lopta dugačka i to izgubim, plakao sam na klupi, Da. Pa teško, prvo što sam i od tih prethodnih mečeva se dosta istrošio bio, 4 stepeni bilo tad u Todinu, to je baš pakleno vruće bilo i nekako sve te nervoze, istrošenosti i to sve skupilo se, znači ja sam na onoj klupi 10 minuta plakao nisam mogao da zaustim. Da, nema emocije. I to mi je realno najteže, stvarno, jednom sam verovao da ja samo idem na gore, ja njega dobijam i neverovatno je. I u 2 poena se promeni cela situacija, ali dobro. To je tenis, sve se minja. Sad da mi se desi, vjerojatno bi lakše to podneo i to, ali... Ali najčešće se u tenisu dešavaju takvi preokreti, takve neočekivane stvari. Imaš i u fudbalu i košarci, dešava se, a u tenisu malo pa vidiš nešto ovamo tamo. Baš mi sad u glavi Janvija kad pomeneš, njegova pobjeda i preokret je moj najteži poraz na kladionici. Za toga pamtim. Brate, Antoine Bellier, znaš ko je? Mislim da znam. Ima 2 metra recimo, švajcarac, servira malo tamo. Vodi 5-4 protiv Janvija na nekom challengeru. Neka Španija je bila, nebitno. Ja čekam za jedno 900.000 dinara, 8 nešto hiljada evra, nije malo. 5-4 servira čovjek od 2 metra koji... Trebalo bi da reši. I Janvija, naravno, preokrenuo, dobio 7-6 u taj breaku. To je moje... Zato ga ne voliš, pozdravi ga od Luke. Pozdravi ga puno, prenesi mu. To je bilo pre 3-4 godine. Pa dobro, da, mislim, to ne, ja... Ovdje ne ulazim. I ne pamti vjerovatno da je igrao taj meč. Ja ću ga pamtiti do kraja života, on ga arhivirao ga, jako je pobedio.
Ne, šalno, stvarno, to sam teo, ono što sam teo pre toga, što sam zaboravio, znate kako je Federer proslavljao poene? Proslavljao. Da, kako se kaže na... Na engleskom, ne? Ne. Ponekad jeste, da. Jeste nešto na engleskom nekad, ali nisam ovako... Hoću kažem na austrijskom, ali to je na nemačkom. Ne, stvarno ne bi... To niko. Come on, ono, nije... Jeste nekada come on. Ne, kaže come on, ko znam, sveći imam ga Pa u glavi to, u kako kaže engleskom come je on. ono u glavi da on to Znam izgovara. ga kako izgovara čak, ali... I znam ono kad ovo uradi, vrate, ono kad se vraća nazad. Kumjece. Kumjec. Da, kumjece. A što je to? Pa tako se kaže come on na Da, jeste, Na nešto. izgovara to. nešto. Na nešto. Na švajcarskom. Da. Da, na švedskom. O, komjec. Kumjece. Kumjec. Da li je kumjec, pa je jec, ili je kumjece, ili... A, da, A da, on, mislim, nikad ne... Ali vidiš, ne mogu to uopšte da zapamtim da se to desilo. Pa zato što ne znam što znači... Jedno kaže godišnje od ovo. Da. Ne, ja sam to zato što sam čuo i onda kao šta pričao, i onda sam googlao da čujem kako se kaže i da vidim i da to kaže. Kumjec. Kumjec. Dobro, barem na svom jeziku. Tako je, A da. mislim... A dobro, i na engleskom, mislim, u Švajci Ne, koje okej, pričaju... pa to, kaže vamos. Da. Ne vidiš, ne znam da ga... A zamisli Nadal, što kažeš kako je neprirodno glupo, zamisli Nadal kaže idemo. Da. A volio bi to da čujem, iskreno. Ili kaže ale, mislim i to bi bilo... Ali najgora stvar su ovi Italijani, koji neće da kažu forza, nego kažu vamos. I to mi nije jasno. Ali italijanski i španski su baš slični. A nema veze, a kakve veze ima on sa razum, mislim... Nema, slažem. On je Italijan, ti... Logično da će kažeš forza, kao ne znam, Fonji. Pa dobro, i ovaj Musetti isto stalno to govori forza. Vamos, to mi nije jasno, mislim, meni to baš ono bez veze. Pa i realno je lijepa reč Sinoć forza. na nemačkom predakraju. Sinoć da kaže kumjec. Ja? Pa neće, nego, ali... Ma ne. Ja ne znam ništa, možda on ništa i ne kaže. Da. On ništa, on samo, Da. to je to. Hoćemo na pitanje reketaša. Ajde. Da vidimo što ima od pitanja od naših gledalaca. Daj nešto fino, daj nešto masno. Daj nešto fino. Jebi ga sad i ti, ja su pitanje da reketaša. Evo su, 17 pitanja na Instagramu. Pa da krenemo. Tebi se Luka zabranio da čitaš pitanja. Pa nema Ali sobi. dobro, ajde daćemo ti, nema sobi. Makarius 93 kaže, ako može da objasni kako funkcioniše pomoć mladim teniserima od strane ozbiljne teniske federacije kao što je Francuska u smislu financija, uslova za trening, wild cardova za turnire itd. Pa kao što sam malo pre rekao, generalno uvek uzimaju, da kažemo, Francuska federacija i to uzimaju baš ove najbolje i tu nema dileme. Sad, na primjer, ja mislim dalje igram za Francusku i to, hvala Bogu, mogu da iskoristim, da kažem, te wild card, za zavisnosti u tom trenutku kakav si, u kakvoj si formi, treba isto rezultate da pokažeš da bi dobio nešto, ali generalno po tom pitanju dosta prate i paze i gledaju i to, čim si malo u formi i dobro igraš, treba tamo neki sad turnir u Francuskoj da se odigra, ti sad ne upadaš u glavni i to tražiš, velike su šanse da ćeš dobiti, ako u tom trenutku pre toga si odigrao nešto dobro i to, po tom pitanju dobro dosta pomože onako svima, čim vide da si onako dobar. Sad, uslovi federaciju tamo, mislim, bruka. To je bruka, mislim. Mislim da ne... I da hoćeš, ne možeš da napraviš ovdje, razumiješ, to tako. Da, nema šanse. Ne možeš da napraviš. Sve Grand Slam federacije su na nivou koji je nedostižno. Tako je, nedostižno to sve. I generalno u tim klubovima, običnim klubovima, ti obični, kod nas običan klub je... Pa dobro, imaš 2 terena, kafić i... Da. Tamo običan klub, imaš i teretanu i sve, i imaš 5 terena, sve grejanje. To bi kod nas bila premium akademija. Tako je. Tako da generalno po tom pitanju su baš i zato mislim imaju mogućnosti po cijeloj Francuskoj tamo da... Ja moram da izvinim što prekidam prije toga pitanja. Ja sam, ili sam ja to pogrešno shvatio, ali moram nešto da apostrofiram kod tebe i sad sam to čuo kad si to izgovorio. Rekao si i dalje igram za Francusku.
I nekoliko puta si prije toga nekako mi se činilo da prilično onako, kao da, ne znam da li želiš neku poruku da kažeš u vezi toga, da li si ti siguran da ćeš i u budućnosti igrati za Francusku ili ćeš eventualno razmisliti o angažmanu, recimo da počneš da igraš za Srbiju i da li ima ikakvih kontakata i nekakvih ideja da počneš za Srbiju da igraš? Pa, pazi, Mislim, znamo uslove, znamo sve što se dešava u Francuskoj, koliko u stvari takvi savezi i takve zemlje koliko daju ljudima koji hoće da se bave tenisom i to je bespogovorno. Ali mi se učinilo u jednom momentu da imaš veliku želju i da tu negdje klackaš, da ti negdje na kraju možda verovatno stoji ta neka ideja da bi možda nekad mogao da... Pa pazi, nikad ne reci nikad. Generalno, stvarno, mislim, kad se napreduje dobro i to, i sad, primjer, ne znam, budem 50. na svetu, sigurno će mi pružiti oni neke uslove dobre i neku pomoć ozbiljnu i to. E sad, nije da nikad nisam, pomislio sam, prošlo mi kroz glavu, mislim da je to normalno jer živim ovde i treniram ovde i Srbin sam. Ja šta? To smo rešili na početku epizode. To smo završili. To ćemo ponoviti još ovako do kraja. Tako da, šta reći, mislim, nije samo poenta ono do uslova. I malo što osjećaš i u sebi, u srcu, kako se predstavljaš, razumeš? Tako da, ja ne bi sad da dužim oko tome, rekao bi, eto, nikad ne reci nikad i, eto, vidjet ćemo. Jasno. Pazi, Teniski savez Srbije trenutno može ti ponudi produženi stoplim i čašu vode. I štrudlu. Koji će sam da napravi žena od nekoga iz saveza. Trenutno da, mada za 2-3 godine nikad ne znaš šta može da bude i ja se nadam da će ovdje stvarno da se to unapredi i da bude dobro, mislim. Da, voleli bi sve. Biće, po meni biće, sad kad, ne znam. Za 30 godina. Da. Vidjet ćemo. Ja se i tad nadam, ali ajde. Aleksa Bogićević postavlja par pitanja. Prvo pitanje, da li si imao priliku da upoznaš legende francuskog tenisa tipa Monfilsa, Tsongu, Gaskija, Simona? Da li si trenirao neka s nekom od njih, kakav utisak su ostavili itd.? Lijepo pitanje. Trenirao sam to baš kad sam bio na Roland Garrosu tih 1,5 dana. Tako oni između turnira i to dođu tu, treniraju i to, mislim, uslovi naravno. I onda imao sam priliku sa Gasqueom da treniram 2 puta. Kako izgleda taj jednoručni backhand preko puta? On se vraća iz povrede tad i sad nismo ono što sad poene i to, nego čist klasičan trening. Ali ono što mi je nekako u glavi ostalo, to je da sam probao da držim njegov reket. I mnogo je čudno bilo. Znači, pazi, jednostavno ja imam dvoručni backhand i kad sam onako uzeo onaj njegov debeli, onaj grip tu što drži dole i sad stavim onu drugu ruku, odjednom mi ta ruka nešto beži, ova desna. Ja rekao, brali, ja ne znam kako ti uspivaš. A sad on jednoručni, ne treba mu ta leva, verovatno drugačije on to izvodi. On ga je modifikovao za sebe. Ali uživo ti kad vidiš to, nije ti jasno. Nije ti jasno. Tako da sa njim je, to mi bilo onako, ostalo mi u pamćenju. I trenirao sam sa Mahuti, kako Nikola Mau. Sa njim, ali tu su bili svi generalno ovako između turnira, ti treniraš i to, oni svrate, odrade teretanu i to, ti možeš popričaš sa svim, i Luka Puj je bio tad još i ko je još bio, isto Simon i to, Simon je trener sad, ovog Gastona, tako da sam ga sad isto sreo u Rotterdamu i to. Eto, nisam sad nešto preterano bio sa njima. Ali ima iskustva. Ali znam malo, eto to, nije loše, stvarno, mislim, svi su ovako van tenisa, generalno dobri, normalni, fini, nema tu šta sad. Da. Na terenu svi smo... Zna se. Da. Drugo pitanje, Aleksino, je koje sportove još voliš da pratiš pored tenisa, košarka možda i da li si gledao, da li gledaš nekog od našeg Euroligi? Naravno, ja sam veliki grobar.
Ništa da gasi ovo. Prekidamo se. Znao sam da će to da bude. Svi su grobari teniseri. Jesu, pa svi navijaju čoče za Partizan. I dobro, ajde Olga znamo zbog čega, razumiješ? Dobro, Olga, ali i Hamad, i Miša. Bilo bi zaista zastrašujuće da nije tako. Čalo je nešto igro basketu slobodno. I čista crveno-bijela krv od Novaka polako kreće u crno, brate, zbog sine, razumiješ? Znači sve ode, ide ka tamo. Tako, pazi, ja od malena, pazi, imam sliku, imam da 2 ili 3 godine, mislim, normalno, ne znam ništa, ali Ćale me stavio, dao mi kapicu, majicu, šal, sve to i, mislim, tako je počelo. I eto, mislim, gledam puno, da, košarku obožavam. Kako ide sezona Partizana ove godine, znaš, zaboravio nešto? Pa pazi, nije katastrofa je, ali iskreno nisam, na početku sam se nervirao baš i to, ali iskreno sad kad pogledaš uopšte nije toliko loše i najbitnije mi da i vidim da se trude. I zato mi je žao ovo da kažemo za savez i to, ako možemo da plaćamo te igrače toliko i to strance, a ne naše, a da nam tenis ovako da kažeš, savez malo pada u vodu i za to mi je krivo baš. Eto, to mi je ali generalno, eto, znači košarku pratim, ne samo Partizan, mislim, gledam i druge utakmice i to, NBA slabo, to ništa, jedino Jokić, gledam highlights, naravno, i Bogdan, ali Jokić na sve probudi sa triple-double, mislim, to je umjesto pitla. Probudiš se, pogledaš, milina, poče dan to. Triple-double. Tako da, baš sam eto, i kao klinac i sve, i pre sam dosta pratio fudbal, onda sam prešao na košarku, što sam stariji, onda više me košarka vuče. Ali veliki sam ovako, ja malo nisam kao ovi ostali teniseri, da kažemo, jer kad sam na tribinama sam budala. Ostanem lud. I a ne, u smislu navijanja. Znači ja ti nestanem, celu utakmicu, 40 minuta, pa dobro, to je da. I nekako, majka, kao, nemoj da izgubit ćeš glas, razbolećeš se, to je jače od mene. Ja odem tamo, ja dajem sve za svoj voljeni klub, nekako, znaš, kao da ja treba da igram, tako da... Imaš u Francuskoj nekoga, koga... Ne, stvarno, kad sam bio klinac, pa logično loži se na PSG, kao, to ti je to, i Barcelona, ali poslije kad ostariš, skontaš kakvi su ovi bili i da je ovo samo zbog para i trtim. Ali ti si osjetio možda nekad veći pritisak ili veći naboj emocija gledajući Partizan na tribini nego igrajući neki svoj meč? Da. Sasvim, znači... Kao nikad se nije desilo da je obrnuto, to je jedini... Pa ne, nije baš ali polako, nećemo baš tome. Mislim, dešavalo mi se stvarno, ali se nije desilo, pa nije se desilo, ali sam pomislio da propustim turnir zato što je Partizan igrao važnu utakmicu u Beogradu i da znam da bi bio i da bi dao sve od sebe na tribinama. I to ja imam tu i taj... Pazi, dao bi sve od sebe na tribinama. Znači, on je svemu, a to ti je taj sportski, ali to je taj neki moj fazon, eto, ja sam baš lud, na tribinama, baš sam dam sve od sebe i to mi je bukvalno ko fetiš. To mi je fetiš, bukvalno. A to ti je zato što si sportista i daješ sve na terenu i onda to... Samo zbog njega, ja to volim i čak i ponekad dešavalo se posle turnira, dešavalo mi se neke turnire, katastrofa, nervoza, ubija i to, i odem na utakmicu, izderem se, izbacim sve od sebe, nestanem, razumeš, i onda se posle osjećam mnogo bolje. To je to. Da li oni izgubili ili pobedili, nema veze. Ti si dao sve od sebe. Ja sam dao sve i jednostavno, eto, znači pratim dosta tu košarku i da nisam teniser, prava grobarijada. Nešto što bi voleo da mogu sad da me prebaciš odmah, a to je da igram za Partizan u Euroligi. To je pravo, ovo je poruka pravog grobara. A koliko vidim sad im treba neko, tako da... Kože, imaš visinu, tako da mogu bi... Da se popuni roster visok. Za kup su u problemu. Nisam skup. Da.
Čuli ste da popunite roster, imamo našeg čovjeka. Jaj, dobro pitanje. A nismo ni znali da se u ovom pitanju krije ovakav odgovor. No, da leži ovakav grob. Da. Idemo dalje sa pitanjima. Stefan Petković pita top 5 najtežih protivnika protiv kojih je igrao na Challengerima. Tabernet sigurno jedan. Tabernet sigurno, znači to se zna, ali dobio sam ga posle, znači to je prošle godine u Ruandi baš, na nadmorskoj, dobio sam ga u 2 seta, to je realno da kažemo malo moja prednost, tamo nadmorska i to, ali opet je zahtevan, znači nekako je mnogo zahtevan igrač svaki put. Naporan je i ne da ti, ne greši i to sve, tako da on svakako. A sad treba da 5 najtežih, stvarno, ja sam malo sam igrao taj beton i to, dosta te šljake i to, i tu ima dosta tih, kao što je Taberner, Argentinci, Španci i to koji vraćaju i to, ali sad baš ovako iznenada pitanje. Daj nam tri po imenu. Pazi, rekao bi ti, pošto sam igrao već 2 puta s njim i 2 puta smo se klali majstreli, sam se baš prvi put sam ga dobio, on mene drugi, ali baš tako gusto, znači borba. I on je visok prilično i kreće se za njegovu visinu prilično dobro. Da. Stvarno je dobro, nema šta, baš se popravio. I sad još jednog, ajde da... Nekog još koga pamtiš po toj suvoparnoj borbi, negdje gdje ti je jednostavno liči kao da će ti igrati 4 sata. Pa mogu bi možda da kažem isto u smislu, baš mi je taj meč bio težak, a to je četvrtfinale Mexico City-a. Tad sam igrao finale, izgubio Varilas. Peruanac. Jeste, Peruanac. Igrao sam protiv njega to četvrtfinale, 3 seta, ali nekako psihički i fizički, znači... dobro. Pazi, iznad mene. Znači, fizički vidiš da on može da odigra 5 sati. I to sam vidio odmah na početku. To sam vidio i vidio sam da je dosta spreman i to. Znao sam da će biti zeznuto. Iako je tamo opet ta nadmorska i manje, da kažemo, tih poena, dobro se servira i to. Ali nekako baš fizički onako mi značilo i mentalno izgurao nešto 6-4-3, 5-4 serviran za meč. Break imam u trećem 3 puta. Da, to su svi. Svi koji pratimo Challenger, to je ono... Svi znate ono. To je to. I 5-4-0-40. Znači opet kao gubiš. Znači, taman se opet uzo. Čovjek izbio 4 auta iz returna direktno u auto. Znači, ne znam da neka blokada mu je bila odjednom, ne znam šta se desio. I ja dobio još neki poen na drop nešto. I ja dobio meč, mislim, totalno... Ali nekako on mi deluje kao neko ko je težak protivnik. Znači, ne da ti... On je jedne godine bio toliko dobar da je on protiv Novaka igrao na Roland Garrosu, jel' tako? Mislim, čak i neko drugo, treće kolo, da je čak i možda i treće kolo bilo. Jeste, to je bila, mislim, 2023. kad je osvojio. I on je te godine bio čak neki 40. na svijetu. Jako je bio... onda je on pao posle toga. Ne znam šta se desilo sa njim. Ne znam da li je bio 40, ali bio je prilično dobro rangiran. 80. Tako nešto, ali nešto mi je u glavi... 70, neko 80, ne možda tako nešto. Ako možeš imaš pogledaj, ali... Dakle, Luka nastavlja, ajde mogu ja, pa ti nastavi dalje. Tu sam, brate, ja ga. Jel baš mi je nešto kao... Ali kažem još nekog protivnika, mislim, pazi, teško je ovako na... Dosta si naveo. Bio je 60. 60. I igrao je 4. kolo Roland Garrosa 2023. To ti je to. To je to, znači Novak je s njim igrao u 4. kolu. Aha. Novak igrao. Govori da sam od njega igrao, protiv njega. Čekaj, sad se mi uzbunja. A ne, jeste, znam da je neko bio u top 100 da sam ga dobio ta četvrtfinale.
On je opasan je bio baš i onda je odjednom, evo na primjer, mi od danas, on nije prešao neku marginu starosti da se on tako ugasi zato što ima sad previše godina, nego jednostavno je čovjek nestao. Mexico City 2025. četvrtfinale 6-3, 0-6, 6-4. Jeste. Eto, Znači, s drugim je ubio. Da. Malo sam se i fizički, baš što kažem, Da, malo sam pa da, pao, to. vidio sam da ja sad ako kidam, što ću se namučim, da se vratim, a i tako je u tom trenutku bio dominantan, rekao, ajmo mi polako da sklopimo igru, a onako već ga gubimo, onako 4-0, rekao, dobro, to je to, fokus na treći. I tako je, najbolje mi je bilo tako. I u polufinalu Manarino, isto težak meč, mislim. Dobro, jesi njegov rekord probao da držiš? Nisam, ali bi volao. Znači, volao bi da udarim s onom žicom, pazi, mi smo tamo na nadmorskoj visini, 2300 metara Mexico City, on ti španuje na 11. Kakav majstor! Kakav majstor! To samo on zna. To samo on zna kako da. I tamo nešto ga, samo ga onako odavde. Sad da samo pomaže. Sad ga pipka onako i to i samo ovako. Kako to ide, vjerovatno čovjek. Idemo dalje. Saša 034 pita kako mišljenje imaš o Stenu Wawrinki, da li je mogu da osvojiš neki Grand Slam, da li će nam nedostajati i da li mislimo da bi mogo da se predomisli na kraju sezone da se ne penzioniše. Samo on zna. A mišljenje Wawrinki tvoje? Pa pazi, s jedne strane baš ga gotivim. Znači, sreo sam ga i pričali smo malo i na challengerima sad, pošto se malo mučio isto. Igrao je par challengera 125-ice i to. Upoznao i stvarno top čovjek i to. Da ne pričamo o njegovoj igri koja je po meni jedna od boljih i možda i najlepši backhand u istoriji tenisa i po kvalitetu naročito, jer to puca svaka. Da, bič. Bič i ali sad iskreno ja se nadam da će igrati još i stvarno je lepo ga gledati sad i ove Australian Open i sve. Jako fino to ide. Mnogo lepo i dobar. Sad ne mogu da mu oprostim što je dobio noleta na Roland Garrosu. Ali ne može, možeš skidaš kapu i kažeš svaka čast. Ali nekako taj Roland Garros. To su svi već vidjeli. Da, i prvi Roland Garros je trebalo da bude. Ovaj krenuo nešto, znači vanserijski tenis da igra. Jednostavno je jedan od rijetkih koji je znao sa Novakom na taj način da igra. Kao da ga se nije bojao. Ali nekako ne na način, sad on je igrao tako jako i snažno protiv njega. I to je pucalo, ali nekako pucalo je, ali sa lakoćom nekom. Sad ti vidiš Sinera koji je eksplodira lopticu, ali on previše agresivan na to. A onaj od pozadi onako ode 5 metara iza. Delo je nonšalantno, a u stvari je eksplozija. Bucka onako, ali zato kad zune A onaj, baš to u finali imamo onaj čuveni backhand winner koji je pogodio između reklame i net posta. Oni, što kaže Luka Bucko, oni na Albandijan su mi prvi na pameti kad shvatim da gde se ponadam da bi negdje i mogao i ja da igram tenis. Pa jeste, stvarno, ja ne znam. Wawrinka je meni barem uživo mnogo fit više nego na TV-u. Na TV-u mi izgleda deblje, a u stvari nije uopšte toliko. To na Roland Garrosu, veruj mi je, čak možda i deblji bio nego sad. Da, utego se posljednjeg nekog godina. Znači, utego se sad, tad je i stvarno... Ali da, mislim, ja volim to. Volim svoju njegovu igru, volim način i sve to, stvarno top, nema šta. I svaka mu čast. Ali da verujem da će se uskoro Pa rekao na kraju godine. Pa da, na kraju godine rekao. Tako da, nažalost, ali dobro. Ali treba uživati sad dok igra, majke mi gledati sve to. Tako je. Lepo za gledanje. Idemo dalje. Đorđevićeva pita omiljeno srpsko i omiljeno francusko jelo. I šalje srce, ne znam da znaš ovo. Voliš i puževe da jedeš? Ne. To sam ti da te pitam. Pokojni deda s mamine strane obožavao. Ja kao klinac gledam što je baš katastrofa. Katastrofa. Tako da kažemo, ne baš i jelo, ali obožavam pao šokola. Francusko, iz pekare, razumeš? Da, dobro. Znači, to mi je ja tamo... Francuske pekare su, znači... Divne stvari. Nema šta. Nisi, teško da vidiš bolju pekaru. Nema šanse.
I u Francuskoj je, mislim, ljudi jedu za doručak slatko. Ne jedu slano. A kod nas ovdje generalno slano jedu uvek i Tako tu je, je da. razlika, razumiješ? Da. Ja isto ovdje onako slatko slano mešam, jer sam navikao bio tamo svih tih godina i to. I eto, tipa u šokoladu, to je realno nešto ono, slatko da je top, Da. slano. Ne znam šta bi ti rekao, stvarno imaju svašta nešto, mada volim njihove, ali to su čvarci, ali kao namaz, znači... Aha, Nama su člani. kao pate neki Jeste, nešto. kao da. pate, ali nije pate, razumije? To uzmeš, namažeš na hleb, to bi mogao ceo dan da jede. To bi mogao ceo dan. Da grickaš. Da jede uz paradajz, naravno, ali paradajz To je odavde. Ne tamo. A kod nas ovde, pazi, Sve. rekao bi ti iskreno sad rekao bi ti sarme. Kunem ti se, sad sam htio da Znao kažem, si, ali ja. nisam, ali pazi, ali nisam htio sad da budem ono da prije njega to uradim, znaš. Evo, htio sam da pustim i samo čekam da krene sa S. Svi smo tu, svi smo tu. Juče sam jeo sarme. Svi smo u tom vozu, Evo, mi smo ja ću svi u baš, tom moja ću vozu. sutra, verovatno, tašta, Ništa, ko je postavio to pitanje, Ko je postavio to? neka plati to sad sam, neka plati to. A ne, platit ćemo mu. Eto, Ovaj, dobar je čovjek, joj. podsjetio nas. Joj. Tako da sarme ili mislim, stvarno ono, može i kiseli kupus i to sve, i to A naše... teško promašiti. To je Da, stvarno teško, super. naše sve... Da, Teodora Stefanović je postavila dobro pitanje. To je to pitanje. Bilo, a idemo dalje na sljedeće pitanje. Gojas kaže, najgora organizacija na nekom Challengeru, to je najlošiji turnir gdje si igrao. Po svemu, po atmosferi i Pa, to. tebi, tvoj lični utisak najgori. Belgrade Open. Ne, nemoj tako. Ne mogu baš Nemoj ti da hintuješ. Ne, Šalim se. Pa... Ne, stvarno, ne znam, bio sam i u Bugarskoj. A onako, pazi, taj put do tamo je bilo, to je bio, zato što smo išli kolima. I onda je baš to je, grad se zove, to je tamo desno, skoro na obali. Što ima tamo Burgas, Ne. ima Ne, Plovdiv. I skoro nije na obali, ali ima još nekih sigurno 50 km i možda, ne znam, nije nije... Može biti Varna. Varna. Ne, nije Varna. Ne mogu da se setim kako se zove. Dobrić, Googlao sam. Sad, mislim i pazi, imaš hotel i teren. Kraj. Znači, okolo, sad ti da vidiš tamo nemaš bog zna šta. Ali mislim, to je okej, tereni, imaš 3 ili 4 terena. Hrana okej, ali ne mogu ništa da kažem sad da je loše baš. A nema šta da vidiš jednostavno. Ali nema šta drugo da radiš. Znači, to je jedino to da, eto, to je to, a ovako baš majke mi ne mogu da se setim neki loš, challenger, baš da mi, baš pokušavam da se setim, neka Italija, ne. Bio sam, evo sad ću opet u Ruandu. Ako je tamo bolje nego u Bugarskoj, onda Bugarska stvarno... Ne, nije bolje. Nije u tom smislu bolje. Naravno da je to tamo sirotinja i to sve, ali nekako imaš 10 minuta kolima, vidiš nešto, imaju, znači, voće, brutalno. Taj restoran gdje mi jedemo, iskreno, lepo, onako, prijatno. Hotel, sasvim cool, bazen, sve to. Tako da kažem ti, klub veliki. Baš veliko, ima ovako tereni, su onako zaređeni i to. Sad nije teretana, ništa malo onako, znaš sve, ali opet nekako drugačiji svijet i onda ti je lepo i različit duh, znaš što kažeš, i onda je nekako onako simpatično. Nije, tako da, stvarno ne bi znao, da ti kažem, igrao sam i u Meksiku i posle Mexico City, San Luis. Tu mi isto deluje da nemaš ništa da vidiš i čak i nije preporučljivo, čak nisam sigurno imate neke kartele i to, i to, tako da... Pa ima,
tu u tim zemljama, pogotovo ako si belac i ako deluje da imaš para, Da. u Africi to najčešće bio je jedan čovjek koga znam, bio je selektor baš Angole, fudbalske reprezentacije, on tamo ima krug, znači toliko i toliko, ne smeš da izađeš iz tog kruga, a ne smeš ni u tom krugu da budeš bez pratnje. Ne se opuštaš ti, ne u tom krugu. Ne, kažu ti, brate, ako odeš tamo, ubićete, opljačkaćete, to je to, gotovo, kraj. A nije to neki život, ali ajde. Čuo sam i priče tamo, Nigerija i to, tu imaju 25-ice prave tamo u Nigeriji i to kaže to ti je hotel. Ne idi nigde. Auto ako treba da te vodi i kraj priče, pazi, ne smeš da izađeš uopšte. Da. Ne smeš da izađeš. I tereni, kraj. A što im dozvoljavaju da oni onda uopšte to prave? Ja ne razumijem onda to. A moramo da budemo raznovrsni i znam, brate, ali ne mogu ja da rizikujem da dođem tu. Ja kažem, u Ruandi baš izgleda mnogo lakše. I ni uopšte nemaš taj pritisak da... I mi smo išli na pijaci tamo, kupujemo stvari neke, voće sam kupio, doneo mango. Znaš i tako da baš je bilo okej. Uvijek ima neko ko će te pogledati malo kao... Ja sam baš Luku prije ovoga pitao, bio za Ruandu, jer sam čuo i čitao sam da je to jedna od najsigurnijih afričkih zemalja i da otprilike oni idu baš onako progresivno i sloboda i neće se dešavati to kao u Nigeriji. Da, ali ima zemalja da je bukvalno ne kažu ti ne, ti se neće, ako se pomiriš odatle, sam si kriv za sve što će se desiti, a desiti se nešto, tako da... Izvini se ovom koji je postavio pitanje, stvarno ne bi znao što da kažem za najgori, možda nisam prošao sve i onda... Pa da, pitat ćemo te za... Južna Amerika i to nisam naš bio, možda je stvarno nima neki loš, ne znam. Kad odeš u neki Čile pa budeš igopati nekog Čilanca tamo, prvo kolo ATP-a... Kad budeš kod Uci i glavom probio staklo. Tad će ti biti najgori. Kad smo kod Ucija, jesi vidio što se desilo sad protiv Altmajera? Vidio sam, da. Ja nikad vidio nisam u životu. Onaj hidrens ne postoji. Desilo se, neke situacije se dešavale i to na Challengerima isto, ali, mislim... Na 7-7 u time breaku. Onaj potez Altmajera je neverovatan. On je bio siguran da opet se dobro... Kako on to nije video da to ide preko... Brutalan drop, i to odakle je odigrao. Pa zar nije hidrens neki sličan bio između Bublik-Medvedev? Bublik-Medvedev, jeste. I se sjećaš toga? I to, Bublik je, da li Medvedev imao zicer, pazi, ovako ide na smeč i evo je mreža ovde, ovo je gotov. I zato što je rekao sorry. Da, rekao je sorry pre smeča, mislim, prvo to da ti padne na pamet, ne znam, ali opet... Ali glupo je, mislim, ne bi trebalo da... A to ti ko na treningu, on se ponašao ko na treningu u fazonu kao... Da, ko da je na treningu, i ovo je kao, ali baš je bio bezobrazan postaje. This is gonna be on tennis TV. Da, to je ostalo. Ali nije, rekao je ono kao... Koliko si glupao, da. Dobro, ne, Medvedev je, baš je seljak kada je seljak kad si iznerviran. Nije neko za teren, nije baš. Da, te dvije glave na terenu, brate, mora nešto dobro ispasti, brate. Znači, nemoguće, oni... Idemo dalje. Lazar Ivanović pita, baš kad si pomenuo Zvereva i to da se ugledaš na njega u nekom smislu, on pita kakav mislimo da je profil trenera potrebno Zverevu da bi osvojio Grand Slam, da li bi Goran Ivanišević možda njemu to pomogao ili da li treba još nekog da uvrsti u tim pored tate i brata? Pa pazi, ja ne vidim sad ono što kaže Goran Ivanišević, ajde odmah podsjeća na servis. I to... A njemu je servis najveći ja mislim da njemu ne treba tolika pomoć za servis, ali mu treba neko ko će, ne znam, da ga u tim bitnim momentima da napravi od njega zver. Safin. Da, sad ne znam, niko mi ne pade na pamet, ali jednostavno on je mogao jedan Grand Slam sigurno da ima. To je protiv Dominika Tima. Da ne kažemo morao je taj da osvoji, mislim. Bukvalno kao da je morao. Sad ništa naravno to je tenis, što smo pričali, mislim. Ali opet mu se dešava to posle par godina, sad protiv Alcaraza, da ima 5-4, da i servira za meč, dominantan je na svoj servis. On je morao da završi. I samo odjednom onako bug. Mislim, ja razumem, ali te igram par mi je jasno da se dešava, ali
on je posle toliko godina uradio opet isto. Da. Jes, ono je bilo u finalu, ovo je polufinale, jeste Alcaraz preko puta, nije Dominic Thiem, Ali opet Tu si. u to je tom to. trenutku tu treba pokaže servis, Tako a on je, je da. tu najmanje pokazao. Sad, ne treba njemu Goran da ga nauči da servira, nego neko ko će da u tim trenucima bitnim da pokaže tu nekako, ne znam, on mi je baš delovalo, on je vodio, a ponašao se kao da je gubio. da, bravo. Tako je. On je pao glavom, a vodi. Da. I sad, umjesto da naprotiv da ide onako glava gore i da on to završi, da pokaže Tako je. da... Ali nekako ima, uvek ga prati te neke, Šta mu ruka mu se Stvari, stegne jednostavno kada ne treba. Jednostavno On kao šta, počne mislim- se ponaša kao čovjek koji nije treći u tom momentu na svijetu. Taj protiv kojeg ti igraš jeste Alcaraz, ali on je, znači ima samo jedan čovjek između tebe i njega na rang listi. I ovaj ti krampuje 2 seta. pa i to, da. Znači, molim te, dozovi se. Da, on u svojoj glavi nije tu gde bi trebalo da bude. Ali da treba neko treba, mislim. Da. A mislim, lepo mu je ovako, mislim da mu brat isto, mislim da s njim ono Pa da, sigurno Miša dobro je- Miša je bio top dobar I teniser. Miša razume to i kapira. Da, šta je beše, kačio sam to na story. Jedini Zverev koji je pobedio prvog tenisera sveta na Grand Slamu. I da, i ono Miša. Miša Zverev, NBA 2017. recimo, u Australiji baš. To je dosta jako. Ali, šta sam teo reći, sad sam zabao za Zvereva nešto. Kako je to sjajna informacija. Da, to je ovo, ne znam ko je pričao sad za to, baš o toj, da kažemo, ta konstantnost koju igrači u top 10 sad nemaju. Nego ovi pre što su bili, kao što je Marej, Čilić je to Del pričao. Potro, Čilić je, Vavrinka i to, koji su, to se znalo da će oni biti, osmina finala, možda vidiš svih 8. Da. I onda posle što bude. A sad nekako... Ali smo prvi put u istoriji Grand Slamova imali sada koliko, 6, je li tako? Prvih 6 da je bilo u četvrtfinalu. Jest. 6. Tako nešto, Da. Ali opet... Ali apsolutno je tačno to što je Sad sada ti ono imaš, ti- jednog jako- imaš tu i onda ga nemaš 6 mjeseci nigde. To nije bilo Zverev, ranije. Medvedev i ti, Tsitsipas i to sve prvo kolo, drugo kolo, kolo, mislim, to je baš... Tsitsipasu se baš izređalo katastrofa. Da. Pa i Medvedev je bio dosta dugo. I Zverev je dosta loše igrao i onda se sad desi isto znači on je loše igrao i onda se desi polufinale i sad ima priliku da uđe u finale. Znači, velika je razlika između toga i onda mogu da razumem da mu se desilo to što mu se desilo, a s druge strane sam opet u... A nije prvi put i onda Pa jednostavno to nemaš nije više prvi put, imaš iskustva sad i to, ali Da. Šta reći? Zverev je baš posle Australijan Opena prošle godine krenuo onaj turizam koji je otišao u Južnu Ameriku tamo sa djevojkom svojom, vjerovatno na nje nagovor, ispao u prvom kolu Buenos Airesa. I dobar appearance vjerovatno. Pa to bi izgubio prvo kolo Buenos Airesa, izgubio prvo kolo Rije, pa onda ispao odmah u Acapulcu, pa ispao odmah u Indian Wellsu. Pa on čovjek ništa nije, on u 2 ili 3 mjeseca nema 2 boda da brani, razumiješ? To je bilo, on je mogao da bude prvi tad na svijetu, Tako je. On je u finalu, on je sve izgubio, on je od finala Australijan Opena katastrofu sebi pravio sve do Njemačke, kada je u Minhenu, ja mislim, osvojio titulu, koliko pamtim, poslije toga ga je kao krenulo malo bolje i ponovo dolazimo do Australije gdje je ponovo mogao jako dobro da prođe, ali... I da Novak sada slavi titulu. Kako bi to divno bilo. Nećemo sad o tome, idemo dalje. Željko Lk pita kako je bilo trenirati s Novakom, to smo već pričali. Fran Hjećimović, tako sam dobro pročitao, on je pitao za Tabernea, tako da respekt za to. A postavio je drugo pitanje, kaže, pre kraj meča si vikao da ne znaš igrati sa novim lopticama, je li to i dalje slučaj? Šta se to desilo? Jesi naučio? I da i ne. Ne, reći ćemo ne. Imam isto, jeste, stvarno te nove loptice i to onda zavisi mislim i gde i kako, ali zavisi koji meč, mislim, ako si baš dominantan protiv nekog igrača i da mi daš nove, dobit ću. Ali dešavalo mi se stvarno i često da treba serviram sa novim lopticama i baš i protiv Tabernera je bilo 2 puta. Dobro, nebitno, ali te nove loptice, ponekad malo u glavi te neki pritisak i
zavisi gdje si, kažem, odjednom kreni da leti loptica, Da. drugačije, brže. I onda se tu dešavaju neke promene, ali radim na tome i mislim da mi se manje dešava. To je napred. Pošteno. Tako da, pa da. Da, okej. Matović J pita da li si nekad razmišljala igraš za Srbiju, to smo isto pričali. Ana Marija, imam jedno malo duže pitanje, ali ga je postavila na Instagramu i na YouTubeu, tako da ćemo da ispoštujemo. Mora taj hustle mora da se ispoštuje. Kaže, Alcaraz ove godine puni 23 godine. Zašto mislite da je toliko kontrolisan od strane roditelja, na primjer, i dalje ga otac prati po turnirima često, još uvijek mu ne daju da uzme auto, nisam znao, roditelji brinu o novcu, iako više nema 18 godina, dok sa Sinirom nije tako, što je i sam Sinir pričao skoro o svom odnosu sa roditeljima i kako je već duže vreme samostalan. Ko je prvi na svijetu? Pa šta misliš kao? On Pa zna. izgleda da radi to što se dešava. Izgleda da je to super ako se dešava. Šta god da Pa radi. ne znam, mislim, to je sigurno privatna stvar neka. I mislim i Srđan je pratio Noleta, pa mislim nije mu ono... sad možda nije stalno, ali možda i ovaj, ne znam, voli, ima vremena. Da, pa mislim da nije... Pomaže mu u nekim stvarima, znam da je nešto pričao to sa trenerom, zbog njega su se nešto rastali. A to je da priča, ne zna se tačno šta je, ali ne zna se tačno šta je, ali verovatno mu pomaže u tim neki prijemu. Možda mu prija stvarno da bude tu, jednostavno mislim kao svoj otac. Pa i brat mu je tu, da, prije. Mislim, čovjek je otpustio Ferrera, svi smo mislili u fazonu kakva greška, kako vamo tamo i odigrao, ja mislim, svoj najbolji Grand Slam u karijeri. Ne, odlično. Nije mnogo uticalo. Očigledno zna šta radi. Očigledno zna i to da iskontroliše i te emocije i to sve kako treba. Sad, svako ima svoje nešto i neko ne voli, neko voli da ima svog trenera, samo nekog fizija, lupa, mislim, stvarno, ne znam, svako ima svoj način života i to, a sad da, ne znam, vozi auto i to nisam ni znao. Ništa ni ja znao. I ako ne vozi, mislim, možda mi je jedino ako je majka u fazonu, nemoj se desi nešto u vožnji, bolje da ti neko profesionalac vozi ili da ti ne divljaš. Mislim, možda ima čovjek bilo koji auto, razumiješ? Pa ni Baja ga ne vozi, zašto bi Alcaraz? Tako je. Ko je bio? Ribakin uzela Stuttgart i dobila auto na poklon i nije znala da vozi. I onda kao ne može da ga vozi. Pa mislim, čovjek može da uzme Porsche, ne znam, da ludi nešto, ne daj Bože. Možda je taka politika u familiji da ne jednostavno mnogo paze i... Možda on neće. Mislim, ja živim s roditeljima i dalje, nemam svoj stan, nemam ništa, mislim, vozim ja, ali... Ti si više u inostranstvu nego što si u kući, tako da. Naravno, ne kažem, živim kod roditelja, mogo sam da, ne znam, do sada imam, kažu 25 godina, mogo da ima... Ma da svako kako odgovara čovjeku. Sad je bila priča za Tijana, ali Tijan je mlađi, on ima sad 20, ja mislim, napunio. Jer on je baš pričao nedavno da živi dalje s roditeljima, a on je već, koji je sad 30 na svetu, tako nešto. Pričao je, da. Da. Vrate, to je, ja mislim da je to individualno to što i Luka kaže, ako njemu odgovara, super, vidimo da šljaka, mislim, najbolje na svijetu, ima 7 Grand Slamova, sve ide kako valja, tako da ako treba sam da vozi, neće, evo, neću. Mija Frankitić pita, kad ide dubl sa Novakom? Dobra priča. Nole, kad god doći. Nole, čuo si. Ja čekam. Ne znam, ja bih volao, hvala Bogu, ko ne bi. Ko ne bi na nekom turniru sad... Treba da ga navataš, znaš ono kad on ne igra duže vreme i onda on prijavi i dubl i single na nekom turniru, mu fale mečevi. Tu ga navataš. Ima on wild card, ne brinem. Daj da odigramo, šta malo se izvezamo. To je bilo super. Ja naravno sam za, tako da... Nisam ni loš toliko u dublu, ajde da ga Pa da poguraš ti Novaka u dublu. Da ga poguram malo, I ovo, ne znam da li ti Burazir ili neko, Ognjen Pavlović. Moguće. Mislim, ako je crna profilna, je crna slika. Pa nije. Bijelo crno ili nije možda, ali verovatno. Pročitat ću ti pitanje, pa ćeš možda provališ. Ajde, može. Kaže, pošto mi ništa nije jasno, kako beše ide ona pesma La Pukaraća? La Pukaraća, da. Ima ona La Pukaraća. Zar nije to La Kukaraća ili Pukaraća? Ja mislim da je La Pukaraća. A ja mislim da je zato što ti je to... To mi je brat od tetke. Aha, dobro. Baš ovi iz Kraljeva što sam pričao, on mi je napravio to kad sam odšao baš u Meksiko i to napravio mi je kako se zove, narukvicu i napisao, tako je, bilo je onako u kockicama i pisao je La Pukaraća.
I ja sam to nosio baš u torbi svaki meč tamo i to i na kraju finale, znaš, i onda neko, kako se kaže to... Kao talija. Jeste, talija neka i to i baš onako simpatično od njega, mislim, tako da... Lepo. Nije, ja sam bio ubiđen da je sa K, majke mi. Jeste sa K? Lako u Karaći? Ja mislim da je to Buba Švaba na španskom. Pazi, proveri, ne znam, evo. A jeste, provjerio sam sad, Lako u Karaća. Mislim da je to Buba Švaba, znači na španskom. A možda u Karaća znači nešto drugo. A? Možda znači nešto drugo, pa da. La Cucaracha je popularna narodna pesma meksičkih ustanika koje su predvodili neki ljudi. Ne čitam sada to, ali... Sad nisam siguran, izvini što te prekidam, nisam siguran, možda je neki klip u pitanju i da je onda... Da je izmijenjena bila. Da, verovatno. Ali La Cucaracha je švab. Veliki pozdrav za mog brata. Pozdrav. I na YouTube-u imamo ovo isto pitanje koje smo već pročitali, imamo još jedno pitanje od Memića 8 koje ne razumem, pa ga nećemo čitati. I imamo pitanje od Andras Jakija, kaže, a i lepo pitanje tamo za kraj, koji ti je cilj u ovoj sezoni? Prvenstveno da budem zdrav, to mi je na prvom mjestu, jer imam neke tegobe i to, i sad sam malo vuko to, da kažemo čak i pre Australije i sve to, čak od US Opena. Ali ne, mislim, mogu ja igram, sve to stoje, ali to su neke tegobe, mislim, znate kako to ide. Malo se, borimo se. Prvo to, da budem zdrav, a drugo, pa iskreno mi je top 100. Top 100 mi je cilj, ne ništa sad, ću kažem, top 10. Nije mi ali top 100 mi je nekako, kako bi rekao, moguća stvar i verujem u to i to mi je nekako neki cilj, eto. I verujem da to može da se dogodi u ovoj godini. Tako da, eto, I mi ti želimo to. Nadamo I mi ti to želimo. A ovako, neki malo bliži cilj da uđeš na Roland Garros, glavni žreb? Može. Sviđa ti se ideja? Naravno, sviđa mi se. Pa nije nemoguće. Pa nije, pa bit ćeš imati... Čak i ne u smislu da ne moram ni budem čak u 100, ali što bliže, to bolje, jer nikad se ne zna wild karta Sada čuju Francuzi kako da su te zapostavljali malo, sjete se. Da. Daj da mu damo wild to card. će samo rezultati pokazati. Jeste. Tako da, Dobro. Na dobrom si putu sad. To može da se skrene. Apsolutno. Vidjet ćemo. U više smerova. Luka, hvala ti što si bio gost. I s moje strane. Hvala vama. Imam pitanje za vas. Ajde. A šta ćemo sa 500 miliona neprijavljenih Kineza? Ćutimo. Čutimo. To sam stavio ne znam zašto sam to stavio, u pitanje reketaša. Pazi, presimpatično. Da. Ja sam krenuo da nabrajam i kao šta da stavim, kao nemam pojma šta više da stavim, rekao aj to ću. Kad poraste viću u kegu, pazi, znam sve. Ko je izvršio privatizaciju? Mogu odradim scenu, tako da, znači kad sam video, ja sam smejao i to mi je bilo baš tako. Tako da, hvala vama, šta reći, mislim, lepo je biti sa vama ovdje i lepo smo časkali. Ja da se zahvalim i Luki i tebi Luki, da se zahvalim Sobiju što nije danas došao, što je bolesan, mi ćemo te ličit. Ja se nadam da sam svojom pojavom. Nadam se da će se oporaviti od sljedeće epizode jer imat ćemo problem. Nema, to je to. Naravno, tući ćemo te jako. Poštovani gledalci, to je bilo to za 70. epizodu Reketiranja podcasta. Moje ime je bilo i ostalo Luka Nikolić. Na svom ovom mjestu je bio... Ja sam Miloš Bećagović. Tako je, i Luka Pavlović je bio naš gost. Ja ću da vas podsjetim da nas zapratite na svim društvenim mrežama, da nam donirate neke pare, jer nam niko nije donirao pare jedno 6 mjeseci. Pa eto, vidite, nešto završite. Svi moraju kažu bravo, kako radiš šta dobar posao, niko neće novčanik da ostavi. To je, nema ništa reketiranje od Potapša, to je to, pa vidite, završite nešto i... Naravno, to je vaša dobra volja, koje nemate. Ali nemojte to da vam ostane na volji. Ne, šalim se, naravno, gledajte i lajkujte i šerujte, to je više nego dovoljno. Hvala što ste gledali 70. epizodu. Uđite na reketiranje.net, vidjeli ste da Dr. Denis daje dosta dobre pitalice, a imamo i vesti svaki dan nešto novo. Ima još raznoraznih stvari koje možete da vidite. Ima nešto i za kladioničare, ima nešto i za
koga god iz one znatiželjne da pitaju, da pročeskaju sa Dr. Tenisom, a i da vam kažem da vas podsjetim da pratite Reketiranje Open profil, jer Reketiranje Open 2, 14. i 15. mart, najverovatnije, ako ne bude jebi ga, možda Sobi ne pretekne. Možda niste. Možda ćete pamtiti Sobi. Da. Možda ćete gledati stare klipove. Da, trebalo da bude, tako da svi koji ste želeli da vidimo da li ćete učestvovati, prednost će imati ovi koji su igrali prvi turnir, neku prednost, barem kakvu takvu, koji je bio izuzetan, ne znam tako? Sve je na mestu. Da, vidjet ćemo da će Luka Stakić da dođe da brani titulu. A možda Luka Pavlović da dođe. A ne. Jebi ga. Možda dođete tebi šalkoga. Ne znam koja je nagrada, ali ajde. To je bilo to. Hvala što ste gledali i vidimo se u sljedećoj epizodi. I ko je izvršio privatizaciju u Slovačkoj?